Pozdrav ljudi, danas radimo jednu specijalnu emisiju, nešto što ja mislim da je nedostajalo generalno na YouTube sceni, u sceni content sadržaja generalno. Mislim da ova priča nije ispričana i nekako da zaslužuje pažnju i sam sam bio nekako inspirisan svim što je radio ovaj momak čije ime ste vidjeli u naslovu ovog klipa i to je inače moj veliki prijatelj i zamolio sam ga, konačno smo se skupili da odradimo neki, da kažem, malo duži format videa kao podcast gdje ćemo da pričamo o njegovim uspjesima, o trkama, o svemu što je radio, zato što mislim da ta priča nije ispričana, tako da ajde pozovemo brata Almira da se pridruži, da pričamo malo oko motora, šta je to vozio, kad je počeo da vozi, zašto je počeo da vozi, zašto više ne vozi, mnogo nekih stvari, tako da prepustite se, uzmite kokice, bit će ovo malo duži klip i uživajte. Evo nas u radnji Tomos Kolibri, čuvena radnja koja mislim da postoji, ne znam, reći će nam Almir koliko već godina i danas moj sagovornik je Almir Šabanagić, možda najpoznatiji motociklista sigurno na našim prostorima, ali sad ću ti dam još jedan komentar prije nego što krenemo sa razgovorom. I često sam pričao s nekim bajkerima i rekli su mi da su bili u Italiji, u Sloveniji i ne znam još bre, u Hrvatskoj, Makedoniji i svima majstorima ili vozačima motora, kad su pomenuli Almira, su znali za njega. Tako da, u principu, ja mislim da je neko najpoznatiji od nas što se bavi motorima i ja mislim da postoji jedan veliki deo priče koji nije ispričan i zato sam ga zamolio, rekao da snimamo kao neku firmu, neki foru podcasta, da ispričamo malo kako Almir počeo da vozi i šta se dešava, koje su bile tu trke zanimljive itd. Tako da, dame i gospodo, Almir Šabanagić, gdje si, brate voj, kako si? Evo, dobro sam, zahvalio bi ti se prvo što si došao da napravimo tu jednu emisiju i mnogo mi je drago što razgovaram s tobom o tome jer si ti upoznat u 90% slučajeva sve što se dešavalo, si upoznat, bukvalno smo rasli zajedno. Tako da većinu stvari i dešavanja znaš kroz moju karijeru, tako da će nam biti mnogo lako da razgovaramo o tome. Super, brate, hvala ti pre svega još jednom što si odvojio vrijeme, a meni, mislim, ne znam, meni je nekako baš merak i drago što, brate, sam bio deo, da kažem, tog razvoja donekle i mislim, ja se sjećam još kad si vozio trke, ja sam nekako ta ljubav prema motorima se razvila i tu smo gde smo danas, ali ajde da se vratimo malo na početak, hoću da te pitam, mislim, generalno, kako si počeo da voziš motor, znam da Tomos Kolibri je, ako se ne varam, postojao i pre i mene i tebe. Tako da, a kako si ti prvi put seo na motor, šta je bilo u fazonu tad? Je li to roditeljska inspiracija ili si ti voleo da kreneš se baviš ti? Pa gledaj, samim tim što se moja porodica, moj det je još davne 47. godine počeo da se bavi, tad nisu bili motori kod nas zastupljeni, biciklizam. Biciklista je bio i onda je poslije kako se razvijala, kako je rasla potreba, on je počeo da radi, prvi je bio i servis Tomosa u to vreme, onda MZ Java. Onda je to nastavio moj otac, bukvalno porodični posao i odatle se javila ljubav. Ja sam ko mali po radionici non stop trčao, igrao se i tu su bili motori, tako da se javila ta ljubav i želja da što pre sedem na motor da vozim. Prvo su bila bicikla, onda posle motori. Sam vrlo mlad, mislim da sam imao oko 7,5 godina kad sam počeo kad sam seo prvi put na motor i od tog trenutka do danas je ista želja za motorima, istu ljubav imam, ako ne i više nego pre i odatle kreće sve. Jasno. Onda se poslije razvijalo se, tad kad sam ja počeo, to je bilo
95. godine da vozim motore, to su bili Tomosi mali. I onda je već počelo se razvijati, počeli su skuteri, neki 98. 9. godine su počeli skuteri kod nas da postaju malo aktuelni. I onda smo se mi malo više pozabavili oko toga da napravimo neki malo ozbiljniji servis, ozbiljniju priču. Kako je rastao servis, rasli su i moje želje za dokazivanjem da u to vreme sam smatrao, mislim ja sam uvijek bio siguran u sebi, imao sam tu neku sigurnost u sebi i uvijek sam mislio sam bolji od svih drugih i htio sam to na neki način da dokažem. Ulica nije bila neki način da se to dokaže, ali je bilo nesigurno. I onda smo 2003. ja i otac, kad sam ga ja već navaljevao da mi kupi neki veliki motor, tražio sam, počeli su se voze kod nas po gradu veliki motori, ja vozio neke motore od 125 kubika, onda ja tražim da mi kupi on 600 ili 1000 kubika. On je to, u početku se bunio, nije hteo, međutim ja bi kod drugara koji su stariji uzimao motor ili poslije mu neko kaže, vidjeli smo ti sina vozi, ludira se, glupira se i on kaže, bolje da ti kupim ja motor, pa da svoj motor voziš nego da voziš tuđe. I onda 2003. smo bili u dogovoru da mi kupi Yamaha R6 i otišli smo slučajno na Beranovac da gledamo trke. Okay. Kad sam ja stao sa strane gledao trku, bila klasa 125, to je ta početnička klasa prva koja je bila. Tad se pokojni Petar Birčanin jurio sa Svetozarom Vojvodićem, kojeg si upoznao pre neki dan kad smo se čuli. Ja gledam, stojim sa strane i kažem, ovi ljudi pojma nemaju. Kaže on, misliš, rekao, pojma nemaju, ja sam mnogo bolji od njih, brži sam, rekao, ajde mi imamo tu jednu aprilu da je napravimo i da spakujemo da krenemo trke. Kaže, ajde, dogovorit ćemo se. I tad smo bili kod Željka Markosa, čovjek iz Kikindije koji je tad imao svoj trkački klub i uvozio je Apriliju. Mi smo pričali s njim, on je rekao, može, nije problem, napravit ću vam ja, za 14 dana je sljedeća trka ponovo na Beranovcu, dođite i da probate. I mi tako spakovali motor, došli na stazu sami. Majka nije htjela da priča sa mnom i sa ocem 2 mjeseca. Nije dala nikog. U to vreme, 2003. godine, kad si Novi Pazar pomenuo da će da se dete bavi trkama, svi su mu govorili ti nisi normalan, ti si lud, kako ćeš da pustiš dete, napravit će problem, poginuće. U stvari to je bila ta neinformisanost, nisu ljudi znali da je staza mnogo bezbednija nego da se vozi po ulici i po magistralnim putevima. I onda smo mi otišli i ta moja prva trka, koja sad se sjećam, imao sam ja neka velika očekivanja, bit ću gore u vrhu, bit ću sigurno možda na postolje, svašta. Uglavnom ja sam ubeđen da budem dobar. Krene trka, ma kakvi, prvo mi ne radi motor kako bi trebao da radi za razliku od konkurencije, skoro svi brži. Ja sam ostao da se jurim sa zadnjim. Bukvalno borimo znači da budem zadnji ili predzadnji. I negdje 4-5 krajeva pre trke, baš Pera Birčanin i sve to predlaze me za krug. Znači moja prva trka mi me predlaze za krug. A ja sam ih gledao 14 dana pre toga i kažem, oni pojma nemaju bre, sa strane deluje da je to mnogo prosto i da to ništa nije, što kažu, naporno. Da. Međutim, prođu mani i ja završim predzadnji. Znači 5 od 6 takmičara u tom trenutku je bilo. Ja zadovoljan, ali dalje ne gubim nadu, nema veze. Video sam kad su prošli pored mene, sad gledam, jurim njih, kako oni prolaze, gdje oni koče. Mi se odlučimo sljedeću trku, zadnja trka je bila na Batajnici, da odnesemo motor, ajde nismo u toj priči, nismo pravili te motore tog modela, da ponesemo kod majstora Draksija iz Kikinde da nam on spakuje motor, da nam on bude konkurentan, napravio motor, mi otišli, ali bio šampionat Balkana. Okay. I ja na toj trci završim 8. To je gori rezultat nego što je bilo na Beranovcu prva trka. Ali nije me prvi prešao za krug u toj trci i bilo je ukupno 15 takmičara. Ja sam uspio da završim 8. što je već bolji rezultat. I tad smo bili nezadovoljni motorom. I dalje sam ja mislio da oni imaju bolji motor i mi se odlučimo da kupimo Gunston motor. Kupimo motor iz salona, baš kod Željka Markosa. I kad smo uzeli taj motor, doneli ga u servis, imali cijelu zimu, više trka nije bilo 2003. Mi napravimo motor kako nam odgovara, kako smo mislili da treba. Spakujemo, ja išao, probavao, vozio stari put za Rašku, ta put nije bilo ni saobraćaja, ni nikog. Istestirao, trenirao, ekstra, to je to, zadovoljan sam. Idemo na prvu trku 2004. godina i za tu godinu smo postavili zadatak sami sebi da se popnemo na jedno postolje u toj godini. Ako se popnemo na jednu trku da budemo 3., 2. ili 1., mi smo naš zadatak za tu godinu završili. Jasno. Međutim, imao sam 5. startno vreme od 12 takmičara. Već mi prvi beži sekundu brži po krugu od mene na treninzima, a prvi put vidim stazu. Što nije bilo strašno. Da. I onda sam ja to osjetio da je samo pitanje vremena kad ćemo mi da napravimo rezultat. Napravilo se, u prvom krugu se napravilo su neki takmičari su mene se udarili, promašili, pali. Ja iskoristio priliku da pola trke bio drugi.
Pri samom kraju već Zvonko Perišić me prelazi, ja završavam treći i mi je prva trka, znači treća trka u karijeri, ja završavam treći na postolje. Mi smo to slavili, znači što kažu, to je bilo slavlje, prezadovoljne. Sad su nama rezultati, mi više nećemo da budemo treći, ćemo da budemo drugi i prvi i onda kreće borba. Sljedeća trka Batajnica, ja drugi. Tad smo se jurio sa Mikom Stanojevićem. Znam sve na pamet, svakog protivnika, svakog trka. Svaka ti čast. Jurio se s Mikom Stanojevićem na Batajnici, on zakači neku gumu sa strane sa fuzastorom, slomi zadnju košnicu, ja ga pređem, završim drugi. Sljedeća trka na Beranovcu, kojeg sam strašno voleo i volim i danas, ta mi staza nešto za srce prirasla, ja imam pol poziciju. Ispred Pere Birićanina, Pera Birićanin je najbolji vozač u 125 kubika tad bio, talenat ekstra. I imam pol poziciju, krene trka, borba, ja uspijem da mu se izvučem neki 50 metara i pukne mi bočica od prednje košnice. Siđe košnica, nemam košnicu na pravac, moram da ispravim bočicu sa levom rukom dok sam u šestu, da malo napumpam košnicu pa da pustim da bi kočio za KPS dole, izgubim, završim drugi. Ali ja srećan i dalje, ne osustajem, nema veze, to je to, borim se s najboljim vozačem. U to vreme svi su drugi, već trećeg, mi trećeg nemamo. Treći je za nama 3-4 kruga i odustaje. Onda kreću borbe. Čas mi se pokvari motor, čas, na primjer, padnem od neke velike želje. Na primjer, u Batajnici sam 2005. godine imao čistu pobedu i nisam mogao da završim, pao sam od velike želje, pobegao sam, utoliko mislio sam da mi je bukvalno na zadnjem točku, on je bio neki 10 metara, 15 za mene, pao sam i nisam uspio da pobedim. Da bi 2005. na zadnjoj trci, njegovoj oproštenoj, on je te godine osvojio zlatnu kacigu, Petar Birićanin, moj dobar prijatelj, njegova porodica cijela su naši kućni prijatelji, pokojni Pera Birićanin, znaš priču cijelu njemu. Znam. Tako da uspio sam na zadnjoj trci njegove da ga pobedim. On je te godine vozio i 125 i 600 kubika paralelno. I te godine je bio šampion i u 125 i u 600 je završio kao dupli šampion obe klase. Ja ga pobedim u 125, on bukvalno siđe, popije malo vode, sedne na 600 i pobedi sve. I onda je njegov otac govorio, hajde da vozi 600 s nama, naći ćemo motor, nije nam zanimljivo više, on je sam vozi u 600 kubika. Daj da spakujemo 2 motora, da gledam trke između tebe i njega, znaš. I onda se to nije. Jel Vojvodić vozio 600 tad? Vojvodić je vozio 1 godinu, ali nešto kratko. Vozio je, na primjer, 1 trku, pa ga 2 nema, pa je opet došao. Nešto i on nije mogao da se stavi tad u to vreme. I on isto opasan vozač bio. Znači, bio strašan vozač. Njegov otac je isto bio, što kažu, baš strok i držao je tu njegovu disciplinu, nije dao to, moralo je sve da bude tačno. Tako da je on bio, baš tako školovan vozač. Super. Znači, to je ta... Ispričao si mi mnogo stvari vezano za trke, kako si počeo se baviš to sve. Mene sad zanima, osim ovih osuda, da kažem, naših ljudi koji su tad, nisu verovali, danas se motori voze više nego ikad itd. I mislim, sviđa mi se generalno što i sam kažeš da vože na stazi opet nešto drugo i opet je sigurnije. Koliko god da je Beranovac, oni su ga posle ugasili zbog toga što je nesiguran, ali opet je bio sigurniji nego da se glupiraš po gradu. Mene zanima, osim tih, da kažem, osuda i tih gdje si imaš neke izazove u smislu, znam da financijski je to dosta zahtevno, da si uglavnom verovatno sve sam morao da financiraš i jesi li imao u tom periodu što se tiče vožnje nekog mentora, razumiješ? Da li te neko od tih kolega ili si nekog cimo ili si sam na svojim greškama učio stalno? Pa gledaj ovako, što se tiče tih osuda, tad u to vreme, to je bilo, znači, bukvalno 10 ljudi, 9 te osude. Ne može da radiš, bit će problem, ali tek su kasnije, sad su možda ljudi shvatili i još nisu shvatili. Naši, što pričam za ovo podneblje. Jasno. Kad dođeš na stazu da voziš, staza ti pokaže da su tvoje granice kao vozača mnogo veće na stazi nego na ulici na magistralnom putu. I zbog čega ti sad bi imao razlog se dokazuješ na ulici kad ne možeš da pokažeš ni 60-70% onog što ti možeš i što umeš. Jasno. I onda čim vidiš da su ti mogućnosti veće, po gradu se, da bukvalno kažem, ne glupiraš, ne voziš brzo, poštuješ, uživaš. Odeš na stazu, izvoziš, mjesec dana te ne vuče više da daš gas uopšte i postaješ mnogo kulturniji i mnogo si više savestan vozač kad neko provoza stazu. Tako da je svako mi preporučio da makar ode na neki track day nešto, da provoza, da vidi koliko može da izvuče više iz sebe, a i dalje je to sigurnije nego na ulici mnogo. I onda se poslije drugačije ljudi ponašaju. Što se tiče financijskog tog dela,
tad je to bilo mnogo para. Mislim, sad je još više, ali tad je isto bilo mnogo skupo, nisi imao delove da kupiš, sve si morao da juriš nekog da moliš da ti donesu iz Slovenije, iz Italije, iz Hrvatske, iz inostranstva. Kod nas bukvalno nije imalo ništa, sve se čekalo. I samim tim ti prvi nekoliko godina nije uopšte bilo ni govora ni o sponzorstvu, ni ništa. Naši ljudi koji su bili tada u Sportskom savezu u Novom Pazaru, nekoliko puta sam ja pokušavao, čak sam jedne godine bio i otvorio klub Novi Pazar, da vodim za Novi Pazar, ali nisu nikakvu podršku hteli da pruže. Tako da sam ja uvek 2006. i 2007. sam bio, 2005. i 2006. sam bio vice šampion države, a 2006. i 2007. sam bio šampion u klasi 125. Nikad nisu nikakvu podršku pružili, nisu ništa. Sve sam vozio za druge klube. Vozio sam za klubove iz Čačka, iz Kraljeva, iz Beograda, iz Kikinde. Znači, svi su oni izlazili u susret, pomagali koliko su mogli. Ta organizacija koja je bila tih godina nisu bili za to uopšte zainteresovani. Neke druge su imali. Tako da, uspeli smo da se izborimo. I onda sam 2007. imao taj neki... Bila je namjera da ja i 2008. godine budem šampion, da povežem 3 vezane titule i da dobijem zlatnu kacigu. Jasno. Međutim, imao sam udis 2007. sa autom koji me zaustavio. Nisam više mogao da se bavim. Imao sam pobedu, slomio sam levi kuk, butnu kost, potkolinicu. Znači, baš sam napravio veliki problem što toga tiče, tako da sam 2008. cijelu proveo po bolnica, operacija, 1, 2, 3. Na 7. smo stali dok se sve to završilo, da sam mogao bukvalno da ponovo sedem da vozim motor, ali nisam mogao više, ta mi noga nije radila, nisam mogao da se spakujem lepo na motoru, da šaltam brzine. Imao sam veliku želju i 2009. sam se ponovo vratio na Beranovcu, uzeo sam Yamaha R6 i išao sam ponovo da probam jednu trku te sezone. Te godine sam bio završio drugi, odmah prva trka bio sam drugi, već 2010. sam pobedio isto na Beranovcu, 2011. uopšte nisam imao namjeru, drug iz Kraljeva, Stevan iz Kraljeva Dimitrijević me zvao, imao sam spreman motor, on imao neke obaveze, morao da otputuje negdje, kaže imaš motor spreman, dođi, samo sedi i vozi. Kako rekao, nema još 5 dana do trke, dođi, samo vozi se onako. Ja sam sa tom Hondom završio drugi, a inače Yamahe dominiraju u toj klasi, Honda nema nigde. Završio sam drugi i od tad više nisam vozio, nisam više ni mogao. Znači to su bili nesnošljivi bolovi, kad bi se spakovao, kuk više nije radio, propala hrskavica, propalo sve i samo sam čekao trenutak kad ću morati da menjam kompletnu protezu. Jasno. Pa ja mislim da to me sad zanima, na primjer, pošto dosta ljudi sigurno nije svesno, to se i sad meni skoro pričao, pošto treba da vozimo na track day Cerezu, koliko je zahtevno se vozi na stazi. Mislim, ako možeš da probaš da objasniš taj osjećaj vožnje, pošto ja se sjećam, ja sam dolazio da te gledam i ja znam kako kreneš na stazu i kako se vratiš. Ti se vratiš, brate, kao da si kopo 10 dana, čitav, smršao, preznojen, dehidriran, ali zanima mi svog ugla, koliko je to naporno, brate. Pa bukvalno, ja sam u početku mislio šta mi treba, nema problema, ništa, ja se ne umaram, šta radim tu? Sedneš, voziš. Levo, desno, koči, ne umaram se ništa. Međutim, šta se desi? Kad je čovjek ekstra spreman, onda može prvi krug i zadnji krug da mu budu isto vreme. Znači, bukvalno održavaš. Kad počne čovjek da se umara posle pola trke, onda više ni krugovi nisu isti, a i čovjek kad se umara, čim počne srce brže da lupa sve, možeš lako da napraviš grešku na stazi. Tako da je fizička spremnost mnogo bitna. I onda da si svestan kad si umoran da više ne možeš da juriš. Mnogo je bitno da si svestan stanja i situacije u kojoj možeš da reaguješ. Tako da jednostavno mora i trening sa motorom, da se puno vozi, da se trenira, da znaš gdje su ti granice, da jednostavno osjećaš motor kad kliza, gdje možeš da kočiš, da ništa nema na zor. Međutim, uvijek mi vozači, trkači imamo taj neki zor koji čuvamo za zadnji krug, za neke napade. Mnogo ti je bitno u suštini, na primjer, ja sam poslije kroz karijeru skonto da su neki vozači mnogo brzi u prvom delu trke i da su jednostavno agresivni, da je najbolje da se vodiš iza njih. Pola trke vodiš, oni se zamore, ti pređeš 2 kruga beki, završio si trku. A ako bi ušao u prvoj polovini trke s njima da se boriš, izginuo. Pa ne, nego možda padneš i ti ili on, nešto što ne bi želeo se desiti ni tebe, ni njemu, nikom. I onda već moraš da radiš malo na pamet, na mozak, da razmišljaš i da znaš sa svakim takmičarom kako možeš da s njim, gdje možeš da ga napadneš. Imaju uvijek neki vozači koji su bolji od tebi na kočenju, lošiji su na izlascima iz krivina i treba da snimiš situaciju tokom trke da bi znao tačno gdje su mu njegove mane da ga tu napadneš. I da vidiš koje su tvoje mogućnosti. Koje su tvoje prednosti nad njim, ako uopšte ima u tom trenutku. Inače, bukvalno,
sve te trke i to, sve se dobija na to gde istempiraš kad napad i kad možda iskoristiš. Ako slučajno uspeš da napadneš vozača tamo gde je on cijelu trku brži od tebe, ako ti uspeš da ga u jednom krugu tu napadneš i pokažeš, on se poremeti odmah. I onda ti izvučeš 2 kruga brzo i to je to. Psiha je tu... Po tu slovom da i tvoja psiha ne popusti, ali imao sam mnogo puta i ja greške. Prelazio sam, imao sam čiste pobjede, napravim grešku od želje da što više pobegnem, napravim grešku i padnem. Dam pobjedu bukvalno. Ustanem, završim drugi, ali... Nije to. Drugi je samo znak da je prvi koji izgubio trku je drugi. Da znaš. Prvi koji izgubio trku je drugoplasirani. To je to. Lakše je mnogo trećem nego drugom. Treći je uvijek više slavi nego drugi. Drugi je onaj koji je izgubio, koji je poražen. Jeste. Drugi je onaj što... A treći je napravio rezultat, pobedio četvrtom. Bukvalno i popeo se na postolje. Jeste, kako. A drugi je onaj što nije pobedio. Prvi koji gubi je drugi. Carski. A nisi mi odgovorio samo, jel te neko, mislim, što se tiče vožnje, si samo od sebe, gledao šta grešiš, kako grešiš i kako možda se naprediš, ili si imao nekog ko je, brate, vozio trke da ti da neki savjet i to od tih motoklubova kojih si bio član i to me zanima. Sad ću ti kažem nešto, gledaj ovako. U samom početku, dok smo počeli, moj otac je vozio motor dugo godina. I tu je smatran za najboljih vozača u Novom Pazaru, jer je bio stvarno i sa kroserima skakao i svašta i ljudi stariji ga pamte kao jednog od najboljih vozača u tom njegovom periodu dok je bio. Jasno. Ali on se nikad trkama nije bavio, tad to nije bilo popularno, otac mu je bio malo strog, nije dao i onda tu si završilo sve. Ali on znao to predznanje koje nam je trebalo. To je ono glavno. I onda sam ja s njim sve učio, bukvalno mi smo sami. Na kraj krajeva, kad dođeš kod konkurencije, oni hoće nešto da ti pomogu, to je u svakom sportu. On hoće da ti pomogne da ti kaže nešto dok si ti dole, u dnu. Ali čim vidi da si skonto nešto, onda većina ljudi ćuti, a većina ti kaže pogrešno. Svi mi koji smo prvi ne bi voljeli da nam dođe neko 4., 5., 3. da nas pobedi. Svako, možda bi ja sad nekom tako rekao pogrešno, samo da ga udaljim od mene, jer svako voli da bude prvi, znaš. Svi mi dođemo na stazu. Ja uvijek kad sam došao na stazu sam imao namjeru da pobedim. Nikad nisam došao da budem 2., 3., 5. da se vozim, nego uvijek da pružim maksimum od sebe da pobedim. To kad ljudi kažu idemo da se vozimo, lažu svi. Znači svako dođe da napravi što bolji rezultat. Čak i na track day, vrate, Ma svugde je, to je ta takmičarski duh. Upravo, pa kad odeš na karting da voziš, ti hoćeš da postaviš najbolje vrijeme, nebitno. Juriš se sam sa sobom. Jest. I onda smo, mi u početku smo tako sami, a onda kada mi je trebalo više, on je uvijek, znači od prve naše trke on je nosio kameru i uvijek je stojao pored staze, snimao je, kako moja vožnja, tako i... Šučko. On je kamerom snimao stalak, napravi, on tu sedne, prati mene trke i pomera se na različitim dijelovima staze. Ja mu kažem, tamo ne mogu da ih pratim i on ode, stavi kameru, snima moju vožnju, snima njihovu vožnju. Mi dođemo kući posle trke, mi smo bili zaluđeni tim. Znači, mi smo bili zaluđeni tim. Mi dođemo posle stavimo, pustimo i svi sedimo, kompletna porodica i svi gledamo. I slušamo gdje su oni šaltali u manju, kad oni izvlače, gdje im je putanje. Ja sam to pamtio. Bukvalno na Beranovcu sam znao grančica gdje stoji, gdje kočim kad mi je napad krajnji, gdje kočim kad su mi normalni brzi krugovi. Sve sam pamtio. Svaki kamenčić, šahtu sa strane, tražili smo tako repere. Sve smo znali u milimetar. Pisali smo svaka trka, koja je bila temperatura, pritisak vazduha, gdje se vozi, nadmorska visina, koju smo koristili diznu, koji prenos, sve smo vodili, znači to su pune ovako velike sveske, su sve pune podataka i po tome smo se poslije i upravljali. Tako da smo baš bili posvećeni tome i zbog toga su tako brzo došli rezultati. Nismo mnogo, znači kad pogledaš, pojma nismo imali s trkama. Preskočili smo klasu 50. Svi su oni prije takmičari vozili male klase 50. Mi smo preskočili, došli smo u 125 i odmah smo napravili rezultat. Već u drugoj sezoni sam bio u borbi za titulu. Jasno. A sad kod nas ili postoje, mislim i dalje, znam da većina ovih staza se ne vozi, znam da ima neki valjda otvoreni balkanski šampionat, jel? Gledaj, kod nas se vozi, naš šampionat je povezan sa Alpe Adria šampionatom. I onda su sad tu došli, bukvalno sad su to ozbiljni timovi, koji imaju, jedan nije Spark Racing team, koji ima, što kažu, financije, velike financije ima i kupili su ozbiljne motore i imaju ozbiljne takmičare koji je treniraju, vode i pružili su im najbolje motore koje su kupili takmičarske. Tako da je to vrlo ozbiljan tim, ali bukvalno mi u Srbiji nemamo pravu stazu. Moto stazu pravu nemamo. Navak nije trkačka staza. Navak je vozačka akademija, da se uči da se vozi, nije za trke. To što se vozi, to je zato što nemamo bolje uslove.
ali pravu trkačku stazu nemamo. Kao što, na primjer, u Hrvatskoj ima Grobnik, mi to nemamo. U Grčkoj ima Serez, mi nemamo takvu stazu. Navak je nešto skroz drugo. Ali pusto upravljamo se uslovima što možemo u trenutku, pa onda koristimo Navak za vožnju. Inače, nije to prava trkačka staza za motor. Jeste, i onda ne možeš, mislim, kako ćeš da razvijaš neke talente ako nemaš pre svega gdje da voze neku stazu normalno i to. Tako da to je stvarno, da kažem, na neku ruku poražavajuće. U Hrvatskoj čak imaju, to mi je interesantno da su održavaju, možda si ispratio kod mene i one ulične trke, Novi Marof, Križevci. Baš sam bilo pre neki dan u Križevci, su im skidnuli trotoare, one oble, stavili su rad. Znači tu po svemu sudeći više trke biti neće. Skinuli su one oble? Skinuli su one oble gdje si mogao iskrivene da izađeš, da poskočiš. Stavili su bukvalno ravne trotoare kao što su na Branovcu. Tu više nema. Tu ako promašiš pola metra završeno kraj. I ne znam šta će biti, ali sam vidio da su ljudi objavljavali da su se bunili oko toga, neki takmičari, neki ljudi, sami ti. Tu je bila jedna od lepših trka. Ceo grad je publika bukvalno. Zamisli to, brate. I onda je to poseban doživljaj to. To je bilo, ja sam to planirao ove godine da idem čisto da vidim zato što, brate, zamisli ceo grad ti postane... Ne, ceo grad ti postane publika i onda ti je merak, imaš volju da voziš. Zamisli dođu ono kao sad zatvorimo naš grad i napravimo trku, zamisli kako bi se sećao. To bi bilo onda nevjerovatno. Što se tiče Srbije, mi mnogo kasnimo. Mi imamo taj tim koji je jak i koji pravi dobre rezultate. Ali da pravimo... Motoklub neki što pravi. Spark Racing Team je mnogo jak klub, najjači od svih ovdje kod nas što ima, znači Hrvatska, Crna Gora, Bosna, niko nema jači klub. Znači oni su mnogo dobro organizovani, imaju uslove, imaju sve i mnogo su ozbiljni i prave rezultate. Ali što se tiče da prave nove takmičare, to sad više nije njihov zadatak, nego je to zadatak Motosaveza Srbije. Da se trude, da naprave nove, nemamo ništa. Znači to se bukvalno iz godine u godine sve gasi i postaje lošije i lošije. Znači u principu Motosavez je manje više zadužen što, kako se zove, ne radi se na tim talentima, na tim razvojima. Dugi niz godina je tako, znači. Dugi niz godina je tako. Već mislimo od 2007. 2008. da više nije bilo nekog specijalnog pomaka na gore, da su sve stajali u mjesto, čak su možda išli od 2007. i dole niže. Znači, znaš da je u jedno vreme pao šampionat, nije imalo 50 takmičara u cijeloj, u svim divizijama mogućim. Znači, baš je bilo loše. Eto ti, ali mislim, ali kad pogledaš, to je u neku ruku poražavajuće zato što, mislim, nije sad se desio 2009. lupam rat, pa da su stale trke, nego jednostavno niko ne vodi računa oko toga, brate. Ne, nije se vodilo računa, imali su tu neke ekipe koje su forsirale svoje takmičare, pravili su, a bukvalno 2009. kad sam ja došao da ponovo vozim 125 klasu, ne znam, neki ljudi, sad da ja i ne imenujem, neki su ljudi izglasali da u toj klasi treba da bude određen broj godina. Ja sam te godine imao, ne znam, 22 godine, kaže do 21 godine može se vozi. A pre toga nije postojalo. I kažu mi, ne može da budeš stalno prvi u 125, vozi malo u 600, da vidiš kako to kaže kad si dole. Ovako, obijim rečima. Ja sedem i pokažem im odmah da sam ja sposoban za to. Ko zna, ko ne zna, neće nikad znat. Nikad nisam tražio od samog početka što su drugi brzi razlog. Tražio sam što sam ja spor. Prvo me to zanimalo. Pa kad dođemo da budemo ko vozači, jedan pored drugog isti, da budemo isti, onda ću da se bunim ako on ima motor koji nije po specifikaciji ili nešto. Možda je njegov motor po specifikaciji, ali ima bolje majstore koji mogu da naprave. Ni to nije merilo. Ako on ima brži motor, da je nešto nije po pravilniku. Znači, ali sam prvo tražio kad ja vidim da je vozač kao vozač sposobniji od mene, da bolje zakoči, bolje prođe kroz krivine, ranije otvara gas. Šta ja sad imam se bunim tu? Daj da ja dovedem moj stil vožnje, da budem blizu njega, onda ćemo poslije te finese. Sad dođu ljudi, voze zadnji, kasne po 5 sekundi po krugu i kažu prvom nije mu motor po propisima. Daj, dođi prvo napravi da budemo blizu. Napravi i ti motor koji nije po propisima. Primahni se, pa ćemo onda postoje. Ja sam, na primjer, u skuterima, sad u skuter kupu, o tome ćemo sad da pričamo. Imao sam, na primjer, da dođu ljudi koji su došli sad prvu godinu da voze i bukvalno ja ga pređem 2 kruga za vreme trke. I on se buni i kaže, tebi motor nije čist. Ja mu kažem, slušaj, voziš klasu 70 kubika, ali tako kaže, jeste. Ja vozim motor od 50 kubika, koji odmah u startu je pola snage. Pola snage je manji. Moje vreme iz 50 kubika je brže nego tvoje 70.
A ti si s 50 vozio 70? Ne, nego ti kažem. Jurim se, ja vozim klasu 70 i on 70. Ja ga pređem 2 kruga za vreme trke. Okej. I oni se buni. A ja mu kažem, slušam, ja vozim i klasu 50. Vidi moje vreme iz klase 50 i tvoji 70. Ko je brži? Kaže, pa brži si ti. Što se buniš? Ja sam sa 50 kubika motor koji pola snage ima brži od tebe. Treniraj ko sam ja trenirao, uči. Nego ne, ljudi pakuju motor sat u tom trenutku. Pakuje se motor u petak, najveće subote je trka. Umeđu vremenu se ne trenira, ne vozi se motor sa trke, se parkira u radionicu, u garažu, ostavi se i ne vidi se do trke. Ne može. Poslije svake trke, mi smo završili trku, vratili smo se u nedelju, u ponedeljak je motor na radni sto, što kaže moj stari, dok je još vruće, tu završavamo sve što nam je na pameti, da nam nije bilo dobro, proverimo, sprejemo, spakujemo i on čeka. Znači odmah posle trke. 2-3 dana pre trku se upali, provoza se, vidi se sve dobro, idemo na stazu, treniramo. Svakad sam došao dan pre nego što je trka da ceo dan treniram, to je meni obaveza, košta me, radionice ne radi, troškovi su. Ne, hoću da istestiram motor, ili to je mašina, može se pokvari i čista mira. Sve je dobro, ali čista mira se pokvari. Verovatnoća, nek se pokvari dan ranije, da ga napravim, da mi se ne pokvari u trci. Bravo. A dobro, to su sve neke lekcije, ja mislim, koje su godinama, brate, naučio iskustvom, ali opet, mislim, taj pogled i stav kako gledaš, to je baš, mogu da kažem, ne profesionalan, nego ultra profesionalan i nevjerovatno da, mislim, bukvalno ste sami to sve, uspeli da uradite, da sami napravite čitav taj proces i kako posmatrate trku i ove protivnike, kako se vodi što u MotoGP-u kažu track management, brate, šta radim prvi 5 krugova ako ljudi voze agres, znači razmišlja se o mnogo faktora, tako da to je stvarno nevjerovatno. Zanima me, imaš preko 100 pehara, si mi rekao. Da. A zlatna kaciga, ti si osvojio zlatnu kacigu, jel? Ako se ne varam. Osvojio sam zlatnu kacigu, ne prošle, nego pretprošle godine. Znači, kad smo počeli, ja sam imao zakazano da 2020. se operišem da stavim veštački kuk, protezu kuka. Jer više onaj moj stari koji je bio izlomljen nije mogao da funkcioniše. Ne za trke, nego nisam mogao da funkcionišem, da hodam bukvalno. Bukvalno toliko je bilo da trajalo, nije mogao više. I onda drugari iz Kraljeva su me pozvali, ima trka koju organizuje moj dobar prijatelj Igor Gašparević, MEC šampionat. Sigurno si sa tim upoznat. To je trka s Tomosima, 4 sata traje. Da. Ima jedna klasa 4 sata i jedna klasa je Open koja traje sat vremena. Tako je zamišljen šampionat i to je napravilo bum nekih 2000, ja mislim, 15-16. Sad je padalo se vozi na kuli. Ali kad je početak bio, vozio se i Adahuja, i Autokomerc, i Jagodina, i sve su sad zavozili kompletno. I onda su me oni zvali, ajde dođi s nama, ja sam odbio 1 godinu, ne mogu da... I onda 19. zadnja trka je bila, vozi se na Adahuj. I oni su me zvali, ajde rekao, ja čekam, ja razmišljam sad na glas, razmišljam. Mene su rekli da se negdje otprilike u februaru operišem na Banjicu. Bio sam, kompletnu dokumentaciju sa jednom, čekam poziv. I ja se kontam, ajde idem, rekao ja da vozim s njima, da im pomognem da se vozim, tu mi je blizu Banjica. Ako padnem i polomim se, dokumenta su sa mnom i pravac na Banjicu, u hitnom slučaju mora da me prime, ukrao sam 3 mjeseca. 4. Bilo ladno, noć, vozilo se trko od 12 najveće do 4 ujutru. Tako se vozilo, jer tomu da se ne istope preko dana od temperaturi. Jeste, pa iš u Beograd. Ja ti šo vozio u toj Open klasi, pobedili. Mi pobedili. Ja i taj prijatelj iz Kraljeva, Uroš Živković, vozili, završili, pobedili. U ovoj drugoj klasi se trkali. Baš sam sa Vukašinom Bajićem koji sad vozi za Spark Racing tim i opasan je vozač i sad ja mislim postao šampion u nekoj diviziji, ne znam tačno u kojoj. S njim sam se jurio možda nekih 20-30 krugova. Dok nisam napravio grešku, zabilazili smo vozača za krug i on ode iznutra, a ja odem s polja i on kako je bio dužinu motora ispred, on bukvalno plaši vozača koji prelazimo za krug. I on se povuče desno, ja da ga ne udarim, samo siđem sa puta, dohvatim mi prednji točak i samo me sastavim, padnem, ustanem. Ja 2 kruga vratim se u boks, dam da nastavi drugi dok se ja malo odmorim. I tako da završio sam tu trku, ništa nije bilo. A stani, ta trka se vozi vaš koliko, 4 vozača i menjate se? 4 vozača se menjamo. A koliko, na jednom motoru ili? Na jednom motoru. Na jednom motoru i možda ga popravljaš, to je bukvalno i taj šampionat je poslije naišao na neku pauzu i na neko nezainteresovanje vozača, tako da je u startu je bilo 30 ekipa. Zamisli imaš 30 ekipa po 4 vozača, to je 120 takmičara. A gde su mehaničari,
pomoćni, drugari neki, znači imaš 7-8 ekipa, 7-8 ljudi po timu. Pa se vidi kolika je to, ne treba ti publike, sami su oni dovoljni. Jeste. Ali što kažeš ti... Onda je to prestalo i sad su onda napravili da se vozi 24 sata. Bilo je prošle godine i pretprošle godine. Probao sam da nešto pravim, da organizujem ekipu, ali nisam mogao... Ove godine bila i kiša i cirkus. Ove godine je bila katastrofa. Jeste. Gledao sam ja bolje što nisam otišao. Razmišljao sam, ali bolje što znači, stala je kiša samo u zadnjih 2 sata možda. Cijelo vreme, hladno, duva vetar, znate kako u Vojvodini gore. Duva vetar, katastrofa. Završili su, pobedili su naši ljudi, prošle godine su pobedili ljudi. Odatle je krenuo put sa skuterima i put za zlatnu kacigu, je li? Igor Gašparević je već počelo da se šuška da nema zainteresovanja ljudi mnogo u Tomose i onda on traži nešto novo. Dobro. I kaže mi 20. godine pravimo klasu skuteri, nikad nije bila u Srbiji klasa skuteri se kod Hrvata i Slovenaca voze već sigurno 15 godina, možda i više. Ja. Kod nas nije bilo i onda on organizuje da se napravi ta klasa, otvara je novu, napravili 2 klase, klasa 50, klasa 70, da se vozi. Rekao, odlično, ja ću da se operišem u februar, mart, april, mene dovoljno da se oporavim da mogu da vozim. Kaki da voziš, bre, šta je s tobom? Kaže, nema šanse, doktor me operisao, završi sve, rekao, doktore, mogu da vozim motor? Kaže, možeš poslije 6 mjeseci. 6 mjeseci će da prođe pola sezone. Tu sam imao sreću sa koronom. Što? Kako te spasila korona? U mart 20. krene korona. Dobro. 1 mjesec, 2., 3., 4. ne može da se organizuju trke, nema masovnih okupljanja. Jasno. Ja za to vreme treniram, oporavljam se, prolazim me. Aha, oni su prolongirali šampionat. Dobijam pokrete. Šampionat počinje 2,5 mjeseca kasnije nego što je trebalo. Ja već spreman. Top. Ja već spreman. I počinje trke i bila je tih prvi nekoliko trka stalno napred. Ti Zrenjaninci koji su bili u Tomosima najbolji. Bukvalno su bili nedodirljivi, ne možeš da im priđeš. Uvek su bili ispred svi. Svaku trku oni pobede, oni su se spakovali, napravili skutere i sve to. Ali međutim, niko nije imao iskustva ko ja da napravi skuter. Jer ja već 20 godina to pravim, kad oni nisu u tome znali. Ceo život jurim delove iz Italije, iz Nemačke i svega, da napravim brz skuter. I ja sam bio ubeđen da imam najbrže skutere od svih, tako se ispostavilo da imam najbolji skuter. Da sam u stvari napravio najbolje motore. Što će kroz sezone da se pokaže da od 10 skutera koji se kod nas na trkama jurili, prvih 7 su bili moji agregati. Ja sam poslije pravio kompletnom šampionatu, sam bukvalno ja pravio motore da budu što konkurentni i da bude što manja razlika između, jer oni su na priču znali da naprave sve to, kad smo došli na stazu, tu više nije bilo. Da li nisu imali znanja oko skutera, da li nisu imali uslova, da li šta je, ne znam, ali uglavnom nisu mogli da naprave skutere. Mi smo dokazali, ja i moj otac smo napravili skutere koji su bili najbrži od svih. Ja sam imao najbolji stil vožnje od toga, ali su i motori bili najbolji. Da posle kom smo god napravili motora koji je bio 4. 5. uvijek je bio na postavu. Jasno. Ti si Tardoci iz Ducatije za skutere u Srbiji. Ali mislim, to je sad bukvalno čisto 1/1 dokaz, brate, da ti bukvalno si na trkama verifikovao i potvrdio tvoje znanje. Jeste, imamo najviše iskustva što se toga tiče. Što se tiče skutera, toga ubedljivo najviše iskustva imamo. Jer smo najviše radili i bukvalno smo počeli prvi i dugo smo držali taj visok tempo. Jasno. Znači što se toga tiče, sve što je izlazilo najnovije, mi smo kupovali da vidimo šta je, bukvalno da nam ne treba nam, ali smo vidjeli i kupovali smo znanja. Jasno. I ne može drugačije da se napravi. Kupovali smo znanje, kupovali smo najbolje i najskuplje delove i testirali. Kupili smo Dino Jet 100 za merenje pre 15 godina. Znači za ništa nam nije trebao. Nismo njega dinar uzeli. Ali mi napravimo ono što smo mi računali da je bolje, sad imamo nešto da nam potvrdi. Popneš na 100, zavodeš gas, izmeriš i da li si napravio bolje ili gore. Nema šta, nema laganja. Spakuješ sve to. To ti pomogne 90% da napraviš motor. Znači, na probnom stolu da ne bi izlazio po ulici, da ne bi testirao po gradu, da kažeš čini mi se bolje ili nije, nema čini mi se, napraviš tu. Ali opet onih 10% je na stasi. Šta god da napraviš ovdje, jer mi ovdje smo, na primjer, na 500 metara nadmorske visine. Odemo u Kulu da vozimo, ona je 100 metara. Zaboravi podešavanje karburatora, dizne, svega, sve drugačije. Nadmorska visina. Znači, isto ko sad kad bi u Sjenicu odšao da voziš motor i na more. Skroz druga, u Sjenicu traži manje goriva, na more traži mnogo više. I onda je to ono fino podešavanje i za to ti treba da imaš tu, da čuješ, da znaš. Ako i tu ne pogodiš, opet si završio.
Jasno, jasno. Znači, u principu tad si krenuo da voziš ove trke skutera i sa trkama skutera, znači ti si u 125 kategoriji zbog udesa realno bio sprečen. 1 godinu. 1 godina mi falila. 1 godina ti je falila koja je bila, mislim, realistično se desi da se nije... Ne, pa da nije bilo što je bilo. Te godine nisam imao konkurenciju, znači te godine nisam imao konkurenciju, bukvalno 2008. bi samo se izvozio. Isto ko što sam vozio 7. 6 trka, 6 pobjeda, sve što je bilo, 6 podpozicija, najbržih krugova, baš sam dominirao 3 godina. Da, a 6. je bila, to je bila godina kad poslije Birčani nije vozio, da? Jeste, on 6. i 7. nije vozio. Jest, on je poslije imao udes sa autom i onda on nije vozio ni 600 kubika. Aha. On je poslije imao udes i imao je problem sa glavom, udario je bio, on je bio suvozač, vozio je neko drugi. On je imao problem sa glavom, imao je teži potres mozga i onda mu je trebalo vreme da se oporavi i onda on te 2 godine nije vozio. On se poslije spremao za nakladnu godinu kad je poslije imao i taj nesrećni slučaj kad je... Jeste, nažalost, tako da, to je, mislim, ne daj Bože nikom, ali eto, mislim, i ti si imao nesreću s autom. S motora nikad nisam u životu polomio, što kažu, ni prsa. Jeste, a s autom si... Ne umijem da vozim 4 točke. Mogu se sigurnije osjećam na 2. A reci mi zlatnu kacigu, jesi to zaslugama vožnje u kategoriji 50 ili 70 i to su ovi motori ovdje, pretpostavljaju? Zip, jel da, oba? Zaslugu možeš da uzmeš i za jednu i za drugu klasu. Aha. Jer je bilo ovako, raspisali smo 2, napravio je Igor 2 klase, jedna 50, jedna 70. Ja sam imao merak da vozim obe. Hoću da se vozim obe, hoću da se takmičim što više. Sve ono što sam godinama, ja 12-13 godina nisam vozio trke. Jasno, želeo si. Ono po 1 godinu to ništa ne računaš, ali 12 punih godina nisam vozio i uželeo se. I onda sam napravio obe klase, i 50 i 70, da se trkam. Jer nisu isti takmičari u jednu i u drugu i onda mene sad merak da se borim sa nekim drugim ljudima, a vamo s drugim. Drugačiji su stilovi vožnje, drugačiji sve. Hoću da se takmičim, da se nadmećem. I pravilnik i dalje važio 3 vezane titule za redom ili 3 titule u 5 takmičarskih sezona. Da se osvoji, to je zlatna kaciga. Okay. Znači ili 3 vezane ili u 5 godina 3. Jednu pa preskočiš pa jednu pa preskočiš jednu. Aha. I onda imaš... U 5 sezona. Jeste, u 5 sezona. I onda za 20, 21 i 22 sam bio šampion u obe klase. Znači i u 50 i u 70 sam bio. Ali ne možeš da dobiješ za obe, nego samo za jednu. Izabere se jedna i to ti je to. Aha. I onda bilo bi glupo da dobiješ, voziš 3 klase, za 3 sezone 6 zlatnih kaciga. Imaš 3 zlatnih kacige, ne može. I onda jedna klasa koja ti je najbolja se uzme i iz te dobiješ. Tako da sam ja 20. 21. 22. dobio zlatnu kacigu. Yes. Sad sam bio 23. i 24. šampion. Sad fali još 1 godina za još jednu zlatnu kacigu. A koju si uzao prvi put? Koju si odabrao? Od 50 do 70? Nebitno je, ne, možeš uvijek da budeš. Svaka zlatna kaciga poništava sve one 3 sezone, ideš iznova. Znam, nebitno je, možeš u istoj klasi da osvajaš 9 puta do dijamantske kacige. A ima i dijamantska? Ima dijamantska je 9. 3 zlatne kacige je dijamantska kaciga. Bogovi, znajući tebe, ja mislim da ti izgleda ćeš ići ka tome, da. Pa gledaj sad ovako. Da nije mnogo para, ja mislim i sredstava i vremena. Nisu više problem pare, sad je problem vreme. Aha. Sad je problem vreme. Servis radi dobro, a većina posla zavisi od mene. Eto je. I onda je to, kad pogledaš ti 4-5 trka, nije mnogo, ali je sad trenutno situacija da je, kako da kažem, da se ne osjeti, da vređam takmičare koji su, ali nema takmičara koji su ozbiljno shvatili to, koji se trude. Da ja vidim da ima nekog napretka, nego se voze 2 godine, voze isto vreme, voze sve isto, ne trudi se da naprave motor bolje, ne trudi se sebi da usavrše. I onda ja idem, bukvalno vozim trku, to mi kao trening. Jest. I bukvalno bacam vreme i para i sve za ništa. Da imam s nekim da se jurim, da naučim od nekog. Ja bi više uvijek bi došao neko ko je bolji od mene. Da se jurim s njim, da nešto naučim. Jer samo kad je konkurencija dobra, se napreduje. Ne mogu ni ja da napredujem. Jeste. Ja ne mogu da se jurim sam sa sobom, sa štopericom. Mogu 1 godinu, drugu mi dosadi. I dosadi, nema šta jesi. A i ne može opet, tek kad je borba, kad si jedan pored drugog, tad se napreduje. Tad teraš sebe preko svojih mogućnosti i onda popravljaš vožnju i sve. Tako da, najverovatnije 25. ćemo da napravimo jedan dobar odmor. Da se odmorimo 25. I ja i sin, nisam vam rekao da i moj Omar vozi. To sam teo posebno da... On je... Kad je on počeo da vozi, brati, koliko on ima godina sad? Njega smo pustili sa 8 godina da vozi trke prvi put. Sa 8 godina? Šta je još zanimljivo, počeo je da vozi trke, ne postoji klasa za njega.
Ne postoji klasa, ne postoji Koja je klasa, klasa, ne zna se postoji kad je. klasa junior da se deca eliminiraju. Kod cross trka ima. Aha. Znači u cross trkama je to rešeno. Imaš klase, na primjer 50 kubika i ima od godina do godina. Aha. Klasa 65 od godina do godina, ograničeni su. Jasno. Čim napuniš moraš ti deći u klasu, A ovdje to ali ima. nema. A kod nas za skutere nije imalo. Nego i on bukvalno barabar s nama, ja na start, on iza 2 reda i trka se. Još plus ima tu takmičara koji su stariji i od tebe. Ako se ne varam, na stazi oni. Ja mislim da nema. Nema? Mislim da nema. U skuter kupu, u stvari bio je jedan Dejan, Dejan, brate, u stvari ima 40 godina. Ima, to je brate. sad u zadnjoj sezoni i predzadnjoj se pojavilo, u prvim nije bilo. U prvim Aha, sam, pa dobro. ja bio deda. Dobro. prvim za nas sam ne, ja nego bio. ja znam, sad smo bili u Jagodini, bilo je par Jest. ljudi koji su stariji od mene i od Jes, to tebe su moji voze. dobri prijatelji. Jest, što voze trke. Imali su po 50 i nešto godina. Da. Tako da oni sa 8 godina doveo sam, bukvalno, naučio sam ga da vozi motor. Nisam hteo da mu mnogo rano daje motor. Naučio sam ga, Okej. 4-5 mjeseci pre nego što je krenuo da vozi trke, naučio sam ga da vozi motor. Da, Stavio ga na motor i da vozi za mnom. On za mnom, naučio sam ga kako se vozi sve to. Međutim, odmah posle 5-6 mjeseci vožnje i to sve, kad ga ja pustim na stazu, vidim ja da on ima osjećaj. To je ono što ne mogu da ti objasnim. Jasno. Ta što zna kad koči, ima osjećaj. Kad ja pitam nekog takmičara, osjećaš li ti na kočenje da će da krene trenutak prije nego što krene da krene točak? Kaže ne. Znaš, to je ono što se nešto, što imaš urođeno. Jeste. Ili velik trening. Jeste, pa da do toga. A neko se rodi sa tim da može da prepozna. da u startu ima ospe, isto kao što je Max Biaggi uradio. Znaš tu priču o tome? Max Biaggi je trenirao fudbal do 15. godine. Aha. I u 15. godinu padne i polomi potkolenicu u fudbalu. I otac i majka mu za 15. rođendan kupe motor, evo ti samo nemoj više igraš fudbal. Ne znam za tu priču. To je ta priča. I on Ne proverena 100%. legenda. I on postane MotoGP legenda Max Biaggi. Odmah uspe napravio u klasi 250 što niko nije napravio, 4 titule zaredom. Ali to je taj kompetitivni mindset. On se u stvari on nije bio za fudbal, on je bio za motore. Ali vidiš, za sreću je polomio nogu na fudbal da bi mu poslije kupili motor. Ne ono što treba da te snađe, ne možete zaobiđe, nema šanse. Bukvalno. I posle par mjeseci on krene da vozi. On krene da vozi trku i rekao sam mu, samo se vozi, nemoj da mi padneš. Pa ja, ne, samo se vozi, samo završavaj trke. I on je završio. Sljedeća sezona kad je bila, sad sam mu ja kazao, evo ti tvoja vremena, koja si vozio, sad ćemo se dogovorimo koliko ćemo da vozimo brže po krugu. I dalje se mi ne jurimo s nikim. Nema on obavezu da stigne ni jednog znači da bude bolji. Mi se jurimo sad on ima 9 godina. On sad ima 9 godina. Mi se jurimo da budeš, sam sa sobom se juriš. Da budeš bolje. Bitno mi je sad da si bolji. Jasno. Da se osjećaš sigurnije da bolje. I onda se on jurio polako. Čak i imao i pobjedu nad jednim ili dva vozača do pri kraju. Tako da je te godine završio. Na svaku stazu se ubrzo, na primjer, po 5-6 sekundi. Zato što je vozio, na primjer, 10 sekundi, 12 sporiji od mene i od ovih gore koji su prvi, drugi, treći. Baš je bio spor. Jasno. Ali se vozio. I onda sljedeće godine je bio brži. Ove godine sam mu rekao, sad hoćemo da se boriš. Jer si već, ima ih samo 6 takmičara. Brži si od dvojice. Hoću da jurimo još dvojicu gore. Lakši si, mali si, imaš 40 kila. Motor sam ti napravio bolje od njih. Hoću da iskoristiš tu snagu motora i tvoju težinu da imaš deo staze gdje si najbrži. I onda smo radili... Snimamo, ali nema veze, opušteno. I onda ste krenuli da napadate. Onda smo mi radili na tome da ga ja naučim da tamo delovi staze gdje su. Izlazak iz krivine, pravac, tu dobija. Jer je laki motor mu je brz. Po nekim krivinama gdje treba snagu da izvučeš ne može. On sa 10 godina da ima toliko snagu. I onda smo trenirali da u tim delovima gdje treba da iskoristi njegovu težinu i snagu da bude najbolji. I onda on tim delovima dobije, oni go nekim stignu, on opet dobije, dok ne dođu da ga stignu i pružu mu otpore. Onda poslije on krene i prati 2-3, ne mogu ja s njim dok on ne krene u borbu. Bilo ko. Ti kad kreneš u borbu, ja i ti se treniramo, ja treniram tebe. Mi smo prijatelji. Ti znaš da ti ja nisam konkurencija, da te ja učim. Ti ne i da pružiš sve. Ali kad je dođe neko sa strane kojeg ne znaš i kreneš s njim borbu, ti pokušavaš sve i svašta, sve što je dozvoljeno, i da uguraš motor i da prikočiš i da ga zaustaviš u krivinu i svašta, tu se radi, što kažu sve, što je prljavo, ali je dozvoljeno popraviti. Razumeš? Uvijek imaju rupe u tome. Da možeš da napraviš, zakočiš ga, parkiraš i sebi njegovu krivinu, razumeš? Da bi ga iskoristio nekim drugim delovima. I onda se on polako popravljao. Tako da je uspio ove godine napraviti 2 pobjede.
2 pobjede. Ja se bukvalno vozio iza njega. Iza njega se vozio da ga pratim šta je, da vidim kako je šta je, do pola trke, pa ću od pola trke da ga pređem i ja odo, znaš. Međutim, on lak, mali, napravi dobro vreme na kvalifikacije i ima 3. startno vreme. Jer se spusti na zastavicu, on se izvuče ispred i on vodi trku. Ja za njim pola trke, ja se okrenem, 3. nema, već pravac ceo, znaš. Ja. Neka ga rekao, nek se vozi. Neko seti pobjedu. Ja ga onda u zadnja 2 kruga ga napadam sa spolja da ću da ga pređem. A on se gura, mali, širi ruke, ovako i gura se i kasno koči i ne da. I ja opet tamo vozimo sad na zadnju trku kad je pobedio, vozimo zadnji krug i zadnja krivina u kuli. I izlazimo i prolazimo kroz jednu šikanu i izlazimo usko. Ja ga nekoliko puta napadao iznutra, izađe onako i poravnjam se s njim, ja ho gledam, znaš. A on lakše otvori gas, izvuče se. I ja ga krug pre toga napao tu i idemo ravno. I on me gleda ovako i gas. Zadnji krug ulazimo tu, ja ću da ga napadem iznutra. Hoćeš sutra, on samo zakoči zatvori minuta temu zadnjim točkom ovako. I gas kaže, znao sam babo da ćeš da me napadneš tamo. Nisam ti dao da me pobediš. Ja smo se tu smijali. Znaš, dijete, ali strašno vozi. Pa misliš da će on da nastavi? Ne, pa gledaj, da se bavi tim? Mene je bitno da ga naučim, da mu usavršim njegovo znanje što se tiče i tehniku vožnje. A za takmičenje, za to ćemo da vidimo što će bude dalje. Jer mi sad ovdje nemamo uslova nikakvi, ni za trening, ni ništa, a dok nemaš da mi ćemo da treniramo za skutere, ja moram da upalim kombi, da natovarim sve, kompletnu opremu, da idem 220 km u Jagodinu. Jagodina mi nije bliža sad za trening. I da se vratim, za dan treba da vozim 500 km, da šetam gore dole, da istovaram opremu, pakujem motore, vozim, treniram, ne može. Ma jak to? Ne, zamisli da imamo, na primjer, karting stazu u našem gradu, a karting staza je u stvari i skuter staza. Jest, to bi bilo idealno. Zamisli ti koliko možda tu ima DC, koja bi možda bila bolja od mene. Ne znaš ti? Jeste. A on možda negdje, ne znam, trenira košarku, onako osrednji rezultata ili fudbal, ili bilo šta, ne trenira ništa. A možda ima osjećaj za motor ili za karting ili za bilo šta. Ne možeš da znaš dok nemaš uslove. Upravo to. Znaš šta isto fali, mislim, na primjer, znaš sigurno, to sam video da preko mi Ivan isto iz Niš, da oni kao planiraju to da otvare u Valenciji, što ima, brate, kao najmali poligon za motore, bukvalno za vežbanje stazu. A na Grobnik? Ko na Grobnik? Brate, da možeš da voziš, sad zamisli kako bi to moglo da unapredi pre svega i vozače i da voze bolje i da imaju negde malo da se... Prvo unapredi bezbednost. To. Jer kod nas u Pazarno će ovo isto kao u Indiju da voziš motor. Isto, nema šta, to je katastrofa. Pakistan, Indija. Niko ne zna ko ima prednost kako. Onaj ti s autom svira, hoće on da prođe, neće sekundu da te pusti da prođeš. Ili, na primjer, su kolone strašne, sad kad sam bio Španija, kolona se napravila. Svi kad staju skroz desno. Da može prođe motor. Može da prođe motor između. Kod nas stao ovako retrovizor se pita s nekim iz ruke, psuje te, kaže, gde će, znaš? Nekultura je što toga tiče. Jeste. Nekultura. A kad taj isti vozač sutra dan sede na motor, on psuje onoga, a on isto to radi. Znači, to je zbog toga što nemamo uslove. Kad bi imali uslove, kad bi imali stazu, kad bi imao karting stazu, primjer ti dajem. Evo, na primjer, idu navečer, možeš da nađeš Novi Pazar, Raška put, idu momci teraju se s kolima na 402 metra, raznorazne glupiranja. Zamisli da imaš karting stazu i mi se pokupimo, nas 4-5. Umjesto idemo strkamo dole, idemo na karting stazu. Sednemo, svako iste kartinge, vreme svoje, jurimo se. Poslije toga, 10 minuta karting voziš, vozio si, znaš, poslije 10 minuta kartinga možeš da u toku dana još jednom da voziš 10 i više ne možeš. Umoriš se. I ne voziti se poslije narednija 15 dana. Zamisli koliko bi to dovelo kulturu saobraćajnu kod nas na većem nivou i koliko bi se smanjilo i to što... Pazi, dođe vreme kad decu uhvati pubertet. Oni moraju negdje da pokažu to, da ludiraju, da odvrću gas. To sam isto ja radio. Ali ja sam to radio i ti prije 20 godina. Nije bilo ovoliko saobraćaja. Nije bilo ni pola. I mi smo imali šansu da preživimo. Šta će se bude sad? Da pa, bukvalno. Sad ne možeš motor da poteraš 100 do Raške nigdje. Nigdje. Gde ćeš da ti bude sigurno? Nema, ne postoji. Ranije, ja se sjećam skuter onog smo uzeli. Ti nisi imao, mogo si uz više gradsku Stevana ili manje, nisi imao toliko saobraćaja. Mogo si malo stisneš gaš, ali sad, brate, sad što kažeš ti ne možeš se provučeš, brate. Sad ne možeš da prođeš, sad ne možeš ništa. Znaš i sam. Koje godine je bilo kad si vozio Apriliju?
9, mislim 6, 7, ne znam ni sam. Nije, manje. Prije, 2004, 4, jes. 4, 5. Jes. 13 godina. Od užine si kupovao auspu. Sjećaš se, svi smo tako radili. Ne jedemo u školu da bi skupili pare da napravimo kit. Da kupimo karburator. Ja nisam. Na aprilu si imao DR cilindar 70 kubika, 19 mm karburator i Doppler S3R auspuh. Bravo. A kada je to bilo prije 20 godina? Sve znam na pamet. To je bio, taj motor je bio jedan od omiljenih. Pravili smo, uživali smo. Ali zamisli smo spavali bukvalno pored dionice. 12-1. Sedeli gore na sprat, igrali MotoGP. Igrali MotoGP u na radionicu. Sony K dvojku što smo imali, ne znam. Prvi MotoGP, to je Sony dvojka, prvi MotoGP. Terali se Buki, ja, ti. Odemo, trkamo se, probamo čiji je motor brži, vratimo se, grijelica upadne se, ugrijemo, bilo je hladno, mi bi išli, ne znam, 5-6 stepeni napolju u noć, mi se trkamo bez kacige, bez išta. Tad to nije, kakva kaciga 2003-2004, to nije živ, nije. Da si mu je poklonio, on bi te gađao s njom. Ne bi teo da stavi na glavu, ništa, prvi smo i mi to radili. Ali za džabu uživalo se tapu, znaš. Uživalo se, a sad... Koliko toliko smo i mogli, sad ova deca teško. Sad 2 deca, ja mislim da su više u fazonu, mislim, ne znam, evo ti sad u zadnji... Malo ih ima. Ili ima neko da ima merak? Ima ih, ali vrlo malo. Da, pa ali znaš šta je to? I sad kad ti ima njih, na primjer, 4-5 se druže, prave motore i ko je brži, odmah se sa njim zavadi tamo. A mi smo pravili ko šta stigli, družili se i sve terali na šalu. I svakako, i bilo nam je lijepo, družili smo se, pa znaš koliko nas je bilo tu. Ja, ti, Armin, Merso, Buki, ko je još bio, Haris Mundžić. Jeste. Imalo nas je dosta bre. Imalo bre. Imalo je dosta i svi smo živeli za to. Jeste. Bukvalno odeš kući naveče u 10, zaspiješ samo da bi se što prije probudio da upališ motor se voziš. Bukvalno. Da, noć bi se vozili, ne bi gasili. Sjećam se toga. Znaš, sad da te pitam još, mislim, za ljude koji će gledaju ovo, koji ne znaju, brate, koja je razlika između 50, 70 i poslije 125. Mislim, ja otprilike znam po nešto sam rekao 50, najmanje možda modifikuješ. Za trke 70 imaš neke limite, jel da? Pa ću ti kažem ovako, jer ja sve znam pravilnik kompletan na pamet. Pa to. Za klasu 50 je bilo, to je zamišljena klasa. Bila ovako, da bude što jeftinija i što pristupačnija. Da može svako. Dobro. Bukvalno da možeš da kupiš motor sa ulice, kupiš motor za ulicu, male osnovne prepreke i ti si konkurentan. Jasno. To je bilo. 50 kubika motor mora da bude vazdušno hlađenje. Ne smije da bude vodeno. Nego vazdušno. Znači nemaš ni pumpe posebne, ni hladnjake posebne, ni ništa. Nego je to cilindar, klip kupiš. Možeš serijski, možeš aftermarket, koja je ista cena. Jasno. Bukvalno. Kada kupiš nov fabrički, ko neki Malosi Polini, ista je cena. Jasno. Ograničili smo, na primjer, varijator si mogao da menjaš, auspuh slobodan izbor, struje mora da bude fabrička. Znači, to je deo koji košta 400-500 eura, na prvi market je vrhunski, fabrička struja, da što bude kočnice, slobodan izbor, gume slobodan izbor. Ogibljenje slobodan izbor. Ne smiješ da prepravljaš kačenje gdje se vežu amortizeri, nego mora da ostanu fabrički. Ali dobro, opet dosta stvari može se izmeniti. Dosta stvari može se izmeniti. Znači... Dosta stvari. Šta je? Nisi mogu da napraviš motor od 50 kubika da bude konkurentan ispod 2-2,5 eura. Mora toliko da košta. Ne može da bude trkački motor 1000 eura ka na zulicu. Ali za razliku od 70 kubika koji košta 5, 6 i više, onda je to mnogo pristupačna klasa. Ta deca potroše 2000 eura na obični motor za po gradu. Razumeš? Tako da ta klasa 50 je bila zanimljiva i u prvoj godini je bilo skoro 10-12 takmičara. Mogli svi da naprave, razumeš? Ali dalje se tu odvojilo, znaš, ko je znao da napravi i ko je znao da vozi. Ne može, iako imaš brz motor, ako nemaš da voziš za džabuti. Ako znaš da voziš imaš prespor motor, opet si tu, znaš ko prcavaš se. Mora da bude sredina. Mora da bude sredina da bi pravi rezultat. Jasno. Tako da, a klasa 70 to je neka priča za sebe. Znači to je bukvalno bilo sve živo, otvoreno, imao si da ne smiješ da menjaš karburator, je morao da bude 28 mm maksimalan. Struja slobodan izbor, cilindar i klip, radilice, sve je slobodan izbor, dok je u granicama kubika kaže 70 kubika. Napred si mogu da menjaš i viljušku, i posebne hladnjake, i košnjene aparate, prenos kompletan, malosjeve blokove, tu fastove, mogu se da biraš šta hoćeš. Zato su ti motori koštali. Dobar motor mora da košta 3000 eura minimum, 3,5 do 6. Jasno. Znači mora da toliko da košta. I još plus posle tu imaš na sve to troškove. Kratko traju ti motori. Napraviš, radiš kompletnu reviziju godinu dana.
Kad završiš sezonu, ponovo u njega imaš 1000 eura. Minimum. U minimumu ulaganja, Jest. ako ti se ništa nije pokvarilo tokom sezone. Jest. Ako Ili ako si nisi sve imao neke padove. Ne, ako ili- ti napraviš pad, to je posebna priča, znaš. Ode Zavisi, sve. ako isklizaš, što je super. Ako se isprevrći, iskrivi viljušku i nešto, to je onda već po svoje ulaganje. Jasno. Ali bilo je to dobro zamišljeno. Isti smo uzeli pravilnik sličan kao kod Hrvata i kod Slovenaca. U Ok. stvari prepisali smo po linije pravilnik. Sad ću Samo kažem, što- to je sve od Italije. Od Italije smo uzeli kompletan pravilnik 70 kubika, a 50 smo napravili bukvalno mi. Jasno. Nisam ja pravio, Igor Gašparević u dogovoru sa mnom sa još nekim takmičarima da se vidi šta bi trebalo, Šta kako je- odgovara svima, da svi budu zadovoljni, znaš. Jasno. Međutim, uvijek je bilo da je neko nezadovoljan, a što ovo, što ono. Buni se za novi deo od 60 eura koji možeš da ugradiš, a ne buni se za stari koji može 150, a ne donosi ništa. Razumeš? Jasno. Ljudi koji nisu htjeli da razmišljaju. Jasno, Nego su jasno. brži im jezik nego pamet, da kažu, a ne razmišljaš, u stvari protiv sebe priča. On misli da priča protiv mene ili protiv nekog ko je brži od njega, a on priča protiv sebe. Jasno. A u Italiji, koliko sam mogao da ispratim, je dosta popularno je skuter trke, brate. Tamo vi... Kod njih su I mnogo... Italjet ima svoj kup i Ne, Malossi. kod njih ima mnogo kupova. Znači, kod Jeste, njih mnogo kod njih. kupova ima. Najbolji je Polini kup. Polini je najbolji. U Polini su najbolji mehaničari, najbolji vozači, najbolji motori. Malossi ima svoj kup, ali Malossi ima svoj kup gdje je ograničeno da svaka nadogradnja... Sve je Malossi. Mora da se Malossi. Znači ne može da bude ništa drugo osim Malossi. Jasno. Oni su tu i možda približili su i sa performansama motora, Aha. ali tu nema razvoja. Što je Malossi razviju u fabrici, to je to. Jeste, ne U možda- Poliniju se bore i Možeš. tu Fast, i Polini, i Malossi, i Hendrik Keller, i Rust Slovenac, i svi oni pokušaju da naprave što više i tu je borba konstantna, nema stajanja. Jasno. Tako da su oni bili po sekundu i po krugu brži nego na istim stazama nego gdje voze Malossi. Ću ti Jasno. kažem da je to mnogo bolje zamišljen šampionat, ali vidim da u zadnje 2 godine i kod njih polako posustaje. Trend je... Ne znam zbog Dobro, čega. sad je u zadnje 2 godine, ja mislim više možda zbog krize, brate, sve u zadnje 2 godine se raspada. KTM se raspada, brate, da se ne raspada. Sve živo, više nema ništa pravila. Znači, Jest, ne postoji više da pravila. se Ti KTM misliš, oni prave strašne motore, kvalitetne, ne znam ni sam, propada takva fabrika. Fabrika koja pravi šljam, oni guraju, prodaju, imaju dobit, profite, pravu i nastavljaju dalje. Nema više pravila. Ali mislim da desi se da se prezasiti nečega čovjek, pa mu treba pauza od, ne znam, 2, 3, 5 godina, pa se opet pokrene, pa se javi još više ljudi, razumiješ? Jeste. Čovjeku brzo dosadi sve. A da pa... Čovjeku sve brzo dosadi. Tako da, to je, mislim, taj neki optimum naći da se ljudi budu i zadovoljni, zasite, da to bude, to je Treba mnogo veliki teško. obrt naroda. Jeste. Treba veliki obrt ljudi. Pošto Znači, će- ako smo sad ja i ti ovdje, mi Jest. tu trajemo 3-4 godine, ne stajemo, dolazi nova generacija koja nas je smakla i Jest. oni, a mi ćemo se vratiti poslije 2-3 godine da se tu vozimo za naš merak. Upravo to. A što se tiče 70 kubika karting staze i motor 70 kubika, mnogo teže za vožnju. Znači, nevjerovatno teže. Za stazu? Mnogo teži na karting stazi da voziš skuter od 70 kubika je mnogo teže nego da voziš 125 Ozbiljno. na navak. Ozbiljno. Velik točak bolje koči. Mali točak, mnogo snage, mala težina. Aha. Ja, I mala, onda je- on je prelak. On non stop se propinje na točak, non Jest. stop mora borba s njim i nigdje nemaš. Ti imaš pravca 100 metara, ako imaš, ti kad izlaziš iz krivine, u narednija 30-40 metara se boriš s njim kako će ti izaći iz krivine i 30-40 skočiš. Ono što si imalo na pravac ništa nema. Ti Jest. bukvalno imaš pravac od 100 metara ako ti imaš 50 metara pravca. Ovo sve drugo si potrošio u izlazak i u kočenje i namještanje. Moraš mnogo da vodiš računa kako otvaraš gas, jer su brutalni su ti motori. Mali točak, lak, kratak, a prejak. I onda je to problem. 50 Jest. kubika je klasa bila za uživanje prava. Ja, sam to mogao da je voziš i vozim da- i odmaram se. Jest. Odmaram se, mogu da I gledam da ti publiku, lijepo. mogu da vidim publiku sa strane. Ja, U 70 kubika kakva publika, ja borim se da dofatim kočenja i krivine i Sjećam se repere u moje. Jagodinu kad sam dolazio na trku, ti došao, brate, u fazonu, vozi trku, trening, šta god. Ja mislim da je bila čak i trka, jedna prva, ti si u fazonu bio, kaže, video sam ti kad si došao, a vozio trk, rekao, kako si me video? Pa kaže, brate, video Jest, sam te kao, a ja došao, brate, s motora. Jes, ti si stigao možda 4. ili 5. krug. E. Nešto si kasnio malo i ja baš kad sam prolazio onda pored boksu, ali su mi naši vidim ja ti stižeš, kacigu nosiš ovako i stižeš rekao nego došao ram iza gleda. Šta sam još htio te pitam, samo da vidim se, podsjetim. U odnosu na ranije, donekle si pomenuo to, ali me zanima, vezano više iz tog pogleda za trke,
sad su danas u Pazaru, znaš sam, mislim, ono, kroz tvoj servis odu u radnju, inače možemo malo i kratko oko toga, znam da si sad ono zastupnik za ono, dosta brendova, za LS2, za kacige, za ovlačeni servis za i ove neke brendove. Piaggio, Aprilia, Zontes, Q.G., ne znam više ni sam, zašto nisam. Sve živo. Za sve. I onda, mislim, ono, to je, ono, podigao se mnogo interes ljudi koji voze motore generalno, ali iz ugla, na primjer, ljudi koji imaju ambicije možda da voze te trke, ja mislim da to kod nas to nema neke... Što se tiče ambicije za trke, je sad gora situacija nego pre 10 godina. Sad hoću da kažem. To je gore sigurno. A što se tiče svijesti ljudi za vožnju motora, za njihovu sigurnost, za razliku od 10 godina, sad je nebo i zemlja. Bolje znači, pre 10 godina su ljudi vozili bre u podmornicu. Dođe letom su u podmornicu, vozi na motor, bre, da padne sa ljušti kao krompir. Nema od njega ništa. A sad voze, sad deca od, ne znam, 13-14 godina dođu da kupe kacigu, kacigu, rukavice, da nešto imaju osnovno, voze. Dobro. Znači, pre je to bilo... A što misliš što se to promenilo, brate? Ja zbog ranije, ja bih rekao da mi nismo imali ni dostupnost povoljnih kaciga, brendova, nego si kupovao polovno nešto ili šta znam. Mislim, šta je uticalo na to? Najviše je uticalo da im je to sad neka moda. Aha. To da znaš, u svemu. Znači, to im je sad moda. Da kupe, da ima, da kupio je motor od, ne znam, 10-12 hiljada eura, mora da ima i jaknju, mora da ima i kacigu i sve. Vozili su ljudi i donosili su kod nas 2003-2004. kad je Hayabusa izašla, kupili su Hayabusu koja je tapo bila ne znam koliko para. Sigurno je bilo taput više opterećenje da izdvojiš da kupiš Hayabusu nego sad. Znači, više ti je trebalo nekog da daš kapitala svojega da kupiš taj motor da priuštiš. Pa i tad nisu nosili kacigu. I ni jahte, ni ništa. Sad im je malo moda, dosta utiče i policija i zakon koji traži. I postali su rigorozni, pre to nije bilo. Pre kakve da ti on piše, ja za moje vreme Božje da sam platio dve kazne za kacigu, a to je trajalo 10-12 godina sam vozio, nikad kacigu stavio nisam. Pa sam počeo i na trke, pa i u tom periodu nisam nosio. Nisam bio odgovoran što ga tiče, ne mogu da kažem. Tako da ova deca sad, zakon, ova deca i ta moda, šta god da se desilo i kogod da je uzrok, sad je bolje stanje nego što je bilo pre. I treba tako da se nastavi. I treba tako da se nastavi, da se nosi. Ti kad sedneš na motor, ja sam prošle godine seo sa mojim sinom, idemo pred trku, idemo u industrijsku zonu da probamo motor kako ide. Ja mu kažem stavi kacigu. I mi kod autobuske i neko je kopao pre ležećeg. I prosto se šoder neki. I on stavio kacigu, sad da li nije video, jednostavno nema iskustva. I mi stajemo pred ležeći i on koči pred njom i samo se ovako sastavio skliznuo. I pade. I ja stavim sa strane na štender, dok ja štender, on ustao. Rekao, li ti bilo šta? Kaže, nije. Idemo. I ustane, sede na motor i mi idemo. I mi završili i vratimo se u servis. I ja u servis gledam, vidim ovako deo vizira i deo kacige isfašan. Zamisli da nije imao kacigu. Znači, ustao je, nastavili smo, pošli, šta smo završili i vratili se. Zamisli da nije imao kacigu. To je ožiljak, to je rana, mjesec dana se maži, bolite, možda ti ostane ožiljak. I ne daj Bože udariš glavom u kamen ovdje, on ti napravi neki problem. Ne znaš ti šta je. Tako da ne treba da seda bez kacige. Uopšte. Znači, bilo gde, 100 metara se poslušavam, kacigu. Ne znaš ti ko može te udari. Ne možeš uvijek da budeš ti kriv. Može i neko drugi. Jednostavno ne možeš da reaguješ. U nekim situacijama ne možeš da reaguješ. Ti kreneš da se voziš, neko izađe iz kolone, gas, proklizaj nešto pravo na tebe, ti ne možeš da pobegneš, ubijete, udarite, ti ne možeš da reaguješ ništa. Nema, mnogo je vreme reakcije tu malo. Ako si zaštićen i sve spakovan, to je to. Najviše se sela na to da ti je glavna prednost ako možeš da ti predosjetiš šta će drugi da urade. To ti je jedini spas. Inače, kad ti vidiš njegovu grešku, nemaš ti vremena više da reaguješ. To su priče za malu decu. Možemo i da se školujemo i da znamo i kako. Kad idem namenski nešto i da kočim, to sve ja znam. Ali glavna fora ti je u svemu. Kod nas u gradu, ako ne pratiš ovako, kad je stao auto, da li ima u retrovizor neko da otvara vrata ili iz zadnjeg sedišta da izlazi, ti si ugasio. Ti si ugasio, kreneš, on čas posle otvori vrata, zakucati, udariti koleno, polomiti nogu, napraviti cirkus, obalite tamo, svašta. Znači moraš da pratiš za druge. To je glavna prednost. A to kad ti vidiš da on napravi grešku pa da reaguješ, nema vremena. Ja sam profesionalac, pa koliko puta ne stignem. Znam da zakočim i bolje od 90% ljudi i znam da izbegnem i sve i ne mogu da stignem da reagujem. To su priče za malu decu, znači to ne može. Moramo da se obučavamo, ali glavna prednost od svega je da ti predosjetiš šta će se desiti. Da predvidiš situaciju napred. Ako to ne uradiš,
Samo poslije može ima I sreću. moraš uvijek da pretpostavljaš Šta može se desiti? šta može se desiti. Ja kad sam bio mlađi, mogao sam da u nekim delovima da otvorim gas i 200 i 250. Zato što nisam znao šta može se desiti. Jeste. I kaže, nije te strah. Od čega da me strah kad ja mislim da to ne može ništa da mi se desi. Jeste. A sad pretpostavljam, može da mi izađe traktor sa neke spadne ulice, može neko da se okreće i svašta. Od toga me sad strah i ja pustim gas. To je zbog toga, nije zbog ničega. Kažu, čovjek od staro, pa ima sad strah, prije nije imao. Nije, nego nije znao što može da se desi, a sad zna. Bukvalno. I to je to, ništa tu nema, to je prosta matematika. Slažem se. Kad sve pretpostaviš i kad vidiš šta može se desi, upravo to, pa. Kad ne razmišljaš, kaki za tebe, nema ni krivina ni ništa, samo gas, kroz zid, bre. Baš to, pa sad kad sam ove neke sportske motore testirao i to, i bukvalno sam bio pričao o ljudima, rekao, brate, ja idem ka, ne znam, sad jedan se vozio ka Raška, jedan nebitno Beograd, gore Zemun put, ja sam prošao jednom trasu i vidio šta može da mi se desi ako odvrnem gas i gdje mogu da odvrnem gas. Onda kad sam se vratio, rekao sam je, ovdje pravac, ovdje nema niko da mi skrene levo desno. Ne može da mi posjeće sporednje neki put. Prošao sam put, vidio kak je staz. To je to. Tako treba da se vozi. Rekao, brate, naša, ko će da se živi? Kakvi su planovi, brate, za budućnost? Jel planiraš, mislim, da se vratiš trkama, sad si kapiram se za sito i to, ili bi voleo da ideš u fazonu da postaneš možda neki edukator ljudi, ako se otvori neka staza, neka prilika da ljude učiš, brate, da voze trke. Si razmišljao o tome, brate? Jedini planovi što sad znam za sad je da nećemo da vozimo ovu godinu. To je jedino znam. Ti razmišljaš samo ovu godinu. Šta će biti za sljedeću tamo godinu, ne znam, ali zadatak mi je da Omara, mojega sina, naučim, da mu usavršimo njegovu tehniku vožnje, da bude, što kažu, sposoban. Jasno. Da može da se trka i da bude... Nije mi zanimljivo da ga učim za ulicu. Na ulicu se ne uči da se vozi. Ti kad ga naučiš na stazu, to je isto kod kartingaša. Deca koja od malih nogu voze trke kartinga, od njih 198 nikad ne pravi problem u saobraćaju. Nikad. Znači, sedne za auto, vozi normalno uljudno, možda prođe da izvineš budala, prelazi u puno ono, ne, to nikad ne vraćaju da oni dokažu da li znaju da vozu. A može da vozi, da ga natovari u gepek, da ga preveze koliko ima tehnike i znanja, ali ne dupiraju se, jer znaju kakve su i mogućnosti i granice, što bi se po ulici dokazevali kome, zašta. Stavljaš svoju glavu u torbu, kad si na stazu, nema niko ko dolazi u susret i ne znaš ti kad može šta da se desi. Jasno. Tako da, to je plan za sad. To je plan za sad. Kod nas, ako se napravi neka staza, mislim da hoće, jer je bilo nekog govora da se to možda malo zakočilo, ali će se napraviti, ali kad bi se napravila kod nas karting staza, to bi već bila ozbiljna priča. Jer naš temperament ovog naroda ovdje je, što kažu, takav da mu treba to i da bi to radilo mnogo dobro i da bi se tu deca edukovala i učili bi se nove tehnike vožnje, otvorilo bi se milion nekih novih mogućnosti za to i mislim da bi se smanjila ova udesi u saobraćaju decava što padaju non stop, što daleko bilo smrtni ishodi i to. Mnogo bi se smanjilo kad bi imala takva neka staza koja se takmičarska i koja može da sedneš. Nas 4 društvo, vozimo se po gradu, nemamo gdje, idemo na stazu. Sednemo, izvozimo, izbere nam se vremena i mi se jurimo sami sobom. Ja znam moje vreme, ti znaš tvoje. Jurimo se, ko će da bude brži, dokazujemo se između sebe na stazi, gdje ne možemo da napravimo problem ni sebi ni drugima. Šta ćeš bolje od toga? Ti poslije te Bože, tebe se više ne vozi. I ako ćeš opet se dokažeš, ne možeš da dokažeš ti na magistralni put. Kako? Nema šanse. Idemo opet na stazu. Kaj po cijeloj Evropi, po cijelom svijetu što se tako radi? Svi tako rade. Tako bi trebalo. I tako funkcioniše. I mislim da je ovaj narod, ovdje sa ovog podneblja, što bi rekli, naši mnogo je lut. Nije lut, temperament je, ima opasan temperament i opasni su vozači. Naši ljudi su mnogo dobri vozači. Tako da kad bi imali uslove, Bog zna koliko možda DC ima šampiona i iz motora, iz kartinga i automobila kad bi imali uslove. Ali ako nikad ne proba, kako ćeš da znaš da li je on sposoban za nešto ili nije? Pa recimo vozači kamiona, mi imamo vrhunske vozače kamiona. Ne, u svemu su naši vozači, pa ti kad sedneš i Barskom negdje Novopazarca, pa ne možeš da ga stigneš, kad si naišao na nekog iz, ne znam ni sam, iz neke ravnice da se ti s njim juriš, oni voze polako, oni putuju 12 sati do na more, bre, šta? Znaš kad ne iđu, a kod nas je to normalno, vozimo sve. Tako da tako nam je podneblje, da smo mi morali da postanemo dobri vozači. Htjeli ne htjeli, mi moramo da budemo dobri vozači. Tako da to nam je jedna velika prednost, ali nam je mana što nemamo stazu. Mislim, ne znam, u Kulu ima staza, to imaš 3 ulice ovako i 2 ovako.
A imaš Sve je ravno, a imaju stazu, znaš. I drugačija je kultura kod njih, veća drugačija kultura nego kod nas. Eto. Tako da nama više treba staza nego bilo kome drugom, ali nadam se će se napraviti. Pa I da će to da mislim da, funkcioniše. sad, sa svom situacijom ovdje, ja mislim da će nešto se desiti. Znaš što me zanima, ti, mislim, ja tebe znam i u 99% slučaja si, brate, stalno u radnji. Brate, kad nisi u radnji, jel radiš nešto, brate, pratiš neki sport drugi da nije MotoGP, jel ti je sve, brate, motori, radnja. Zanima me ta druga strana, jel postoji, brate, jel imaš vremena? Sad si mi postavio pitanje i odgovor si dao, sve. Znači, tu ti je sve. Nema vremena, jel? Tu ti je sve. Pa mislim, kad ima vremena? Ja i kad sam slobodan, uzmem decu, idemo, vozimo se, ne znam i sam, šetamo, to je nešto glavno. Inače, radionica, tu sam radionicu, jer ne mogu non stop smo zauzeti, imamo velik posao nas čeka, tako da smo svi oko toga organizovani, moramo da završavamo to. I kad nisam u radionicu, ili sam na trke, ili sam u radionicu, ili sam na more. Nema šta drugo, to ti je to. Ako dođe leto na more sam, zimu ne volim, skijanje ne volim, jedino posle kad završim mogu da te učim zajedno koji će paragliding da učimo. I to bi hajo, jel? To možda. Nisam, ali eto, možda bi... Stani, paragliding je se bacaš s neba da letiš. Pa ne, mora da je nešto uzbudljivo, inače ovako, ja igram šah sad ti nešto. Ne mogu, mora da je nešto mora adrenalin da proradi. Mora da je adrenalin. Ne, ja funkcionišem samo kad imam velik pritisak. Ako je mali pritisak, ništa, ja se izgubim. Mora da bude pritisak, tad funkcionišem dobro. Jasno. Cool, ništa, ajde završavamo ovaj vrhunski razgovor. Hvala ti pre svega na odvojenom vremenu. Imam nekih par pitanja, mislim možda su zanimljiva. Ajde samo, ne možda su bezobrazna, slušaju deca ovo. Nisu. Obzirom da si vozio, mislim voziš trke, koja je neka najbrža brzina koju si vozio motor? Da znaš. Mislim, na vetrkačke motore to se ne naprati, jel to... 295. 295? Jeste. Neću ti kažem gdje sam vozio. Nije bit, neću pitam. Hiljadarka trkačka. Hiljadarka trkačka, dobro. Koja ti je omiljena staza, rekao bi Beranovac? Za u Srbiju Beranovac. A generalno, i si vozio negdje još van Srbije? Nisam. Nisi? Nisam, tad nisam. Ali ne, mislim, ne trke, nego ovako, jesi išao na serije, zgrobnik i to? Nisam nikad zamisli. Ozbiljno? Nikad. Moraš da idemo zajedno. Nikad, sad ćemo da idemo s Ivanom. Sad ćemo da idemo s Ivanom, da imamo da li Ivano staro. Da li Ivan još zna da vozi? Nekad je bio dobar, sad ćemo da imamo sad šta je s njim. A dobro, on ima sad godina. Pa, imam i ja. Malo je on stariji od mene. Ali dobro, ovo mi deluje da je Ne, Ivan je dobar. Ivan je prvo dobar čovjek. Prvo je dobar čovjek, znači veliki gospodin. Ja i kad sam i upoznao, ja sam prvu Yamaha R6 za trke kupio tamo iz njegovog kraja. I mi smo se, a znamo se od pre, njegov prijatelj Vule, dok su dolazili na stazu, mislim, ja sam tad bio novi, a oni su već bili stari, bili su tu domaćini. Mnogo su me lepo primili, poštovali smo se, gledali smo kod da smo prijatelji 100 godina. Tako da su ti ljudi mnogo bili, u suštini, na trke ljudi koji su ostali duže od 2-3 godine, svi su ljudi dobri. Znači, malo je oni prolaznija koji hoće na galamu ili nešto, ali oni brzo prođu, ne mogu ni da se uklope. Većina ljudi i takmičara koji su po trkama i koji su duže vremena, to su dobri ljudi. To su dobri ljudi i uvijek smo se slagali dobro. Posvadimo se mi, trka je to. Znaš, posvadimo se, rekljamo svašta jedan drugom. Ali već sljedeća trka, kad ti nekog poštuješ da je on dobar čovjek, on da ti kaže nešto i ti njemu, lako se to posle izniveliše. Ali kad dođe neki Indijanac koji pojma nema i nešto ti kaže uvrediti, to je već druga stvar, razumiješ? Nepoštovanje je to. A druga je stvar, jer mi kad dođem na stazu, ti si mi prijatelj, dobar si mi, kad dođe trka, ja ću sve moguće da iskoristim da te izguram, da te pobedim, sve što je dozvoljeno ću da iskoristim da bi te pobedio, jer tamo nema puštanja. Nema puštanja, ne bi te pustio sigurno. Ali kad završimo trku možemo, najbolji primjer, ja i Pera Biričanin smo, mi se jurimo ko će da pobedi. Svi su drugi daleko. I to je, znaš, kakva je to trka. Hoćemo da se poubijamo na stazu. Završu se treninzi, jedna ležaljka njegova, druga moja. Mi ležimo jedan pored drugog. Van boksova, njegov otac i moj sedu tamo piju, jedu, mi se izvrnuli ovako i pričamo. Ja i on pričamo, dogovaramo se. Ja mu kažem, ja onda prolazim trećim, on viče, ja tu, kaže, odem šire, paraniju, bacim četvrtu, znaš, razmenjujemo. E sad, ko može da prebaci taktiku vožnje bolje da je promijeni, ta će da bude bolji. Dogovaramo se i pričamo se. A na stazu ćemo se poubijamo. Tako i treba da bude, razumeš? Tako i treba da bude, mora tako da funkcioniše. I samo tako je zdravo to, znaš? I tako se
tako možda napreduješ. Sve drugačije ništa. Ako ja tebe gledam i smejem ti si, pričam ti laži, a iz leđa ja ti radim drugačije, ne može. Ne mogu ni ja, ne možeš ni ti da budemo dobro. Slažem se skroz. I Tako da to mi je samo- top. To me podsjetilo sad, znači ono što su počeli u MotoGP da rade kad poslije trke i snimaju kola kad sednu i koliko su u stvari ti ljudi normalni, brate. Jes bre što Oni pričam, sednu znaš. poslije toga, pa Pazi, ako bi sve to bilo tako, da. i ako bi svugdje se oni grdili i čestitali jednom drugom posle toga, nema publike, narod voli da vidi vatru, pljuvanje, psuvanje, ono, koliko njih je tako za kamere i za televiziju hoće jedan drugog da zadave, a posle se tu sami u restoran dvojice jedu, priču. Mora tako, to je već nešto drugo. To je već nešto drugo. To je davno počelo po svijetu, a mi to možda ne možemo da shvatimo, ali to je taj marketing koji privlači gledalce, koji privlači ljude, koji donosi mora da ima zaradu. neki bif. Mora da ima, ali mora da ima svugdje ta vatra. Znaš, ako je sve monotono, nema, mora da bude vatra. Mora da bude. Kad sam bio u Španiju prošle godine, kad se odlučevalo na zadnju trku, sat u Barcelonu nije bilo toliko. Ali prošle godine, kad sam bio u Valenciju, znaš li ti šta je to? Ta narod kao da još se bije s nekim. Ali pazi, znaš šta je zanimljivo? Znači, skaču, navijaju, komentator, hoće jezik da proguta. To je katastrofa. Šta radi ta narod? Znači, isto ta Španci su mnogo temperamentan narod, znaš što su. Ludaci, bre, oni se s bikovima jure i tamo. Znaš ti kakav je to narod? Ali mi stojimo i navijamo za Banjaju. A oko nas su sve Martinovi. Ništa. Oni ovako, mi navijamo, znaš. Ništa, nema niko s nikim da se posvađamo. Zamisli ti sad da ideš da gledaš kod nas u takmicu ili nešto bilo šta pa da tako da te zadavimo i mi njih, oni nas. Znaš, ali takav je to narod, znaš. I mora tako da bude. Mora tako da bude. Isto Italijani. I u Italiju sam bio prošle godine da gledam bili smo obilazili Rosijevo selo i tamo sve to. Na Mugello tamo stavili? Ne, nismo bili na Mugello, bili smo u San Marino. U San Marino? Bili smo u San Marino, pa smo se bili u Urbinu, u mjestu gdje je Rossi tamo. Ma i to su bre ljudi, znaš kako otpušteni. Došla dva stara čoveka iz Ducatija, neki njihovi majstori ili nešto stari, i iznijeli su motorsku im je Stoner postao šampion svijeta. I otvorili ga tu, imam snimak, poslaću ti da postaviš to. Ima snimak gdje su uzeli, napravili su od skutera od 50 kubika, okrenuli su naopako motor i upale ga i odavde držu gas i primaknu se on vrti točak i on dan i upale Ducatija. Pale Ducatija s kim je bio Stoner, na ulicu ga iznijeli, ja mu prišao ovako i diram ga rukom, gledam ga ovako. Iznijeli su motore što je Giacomo Agostini bio šampion s njima. U sve klase. I u 500 August, i u 350, i u 175. Yamaha nisu, samo Italijani. Ne, italijanske motore. Ne, kod njih. Italija na prvo mjesto. Znači, Italijani ima Italija na prvo mjesto, sve drugo poslije dalje. Znači, ako, ne znam, ja imam ucak da ono u pitu što naprave kad mogu da ugraviraju Made in Italija, na oni bi ugravirali. Tako vole svoju zemlju i poštuju. Italija im je na prvo mjesto. Znači, sve na prvo mjesto. Ali su opušteni ljudi. Sede žene, jedu picu na ulicu ovako. Pored njih prolazu motori, nema auspoa, a upalili Augustu u 500 kubika, onda nema auspoa, samo cevi. To zveči. Kod nas kad bi to prošlo skočili bi, majku, psovanje, drži požar. Ništa, to je sve opušteno. Znači, svi su zaluđeni motorima. Svi. U Italiju treba se živi. Od najmlađe dece, mogu da ti kažem da je mnogo lijepa zemlja i da mora živi opušteno, isto kako kod nas. Ja u šali vičem, to su bre cigani isto kao mi. Opušteni, možda živiš i kad bi bilo, Italija je lijepa za život. Mnogo lijepa zemlja za život. I lijepo vreme, i motokultura. I motokultura i opušteni, nema da si nešto na pedalci da pogrešiš. Čas posle pogrešiš, okreneš se, vratiš se, okreću se i oni. Gazu trotoare, voze one Fiat Pandene gase, preskaču u ležeće. Ali su opsednuti kružnim tokovima. Znači, gdje god može da se napravi kružni tok. Mi smo išli kroz neko selo, nigdje žive duše nema. Možda produžiš pravo, napravili kružni tok, 2 metra sa 2 metra kružni tok. To je tako na Maltu, ne znam da li si šao. Nisam, ali Malta, to mi je pričao poslije jedan lik, živi naš tamo, kaže to je, ne znam, neko kaže im je došao i pokazao da kružni tokovi treba sa radovnicu i postavili suda. Da završavamo dok nam traju baterije na aparate. 2 pitanja kratka još. Šta bi radio da se ne baviš motorima? Mislim, da li imaš ideje uopšte? Da li bi nešto drugo bilo u životu? I za kraj, šta bi poručio mladim vozačima, generalno ljudima odavde i generalno svima što voze motore, brate? Pa gledaj da se ne bavimo ovim, nisam razmišljao nikad šta bi radio. Pojma nema. Doktor. Bio bi na zavod. A mogu da ti kažem da i za doktor nije loše.
Znaš, mnogo volim da gledam kad sam zadnji put bio na operaciju pa sam tražio da me ne uspavaju. Nego da dobijem u spinalnu anesteziju da slušam dok rade tamo i to, da mogu. Znaš, bilo mi merak i to. I inače to volim da gledam često. Svakad bi ušao u salu operacijnu sa doktorom da gledam i to mi je zanimljivo. Ja to mogu te vidjeti, neko se gadi, ja bi to vidio. Kad su me uvodili u operacijnu salu, ja gledam, vidim, imaju čekić, imaju majzli, imaju bonsek, imaju svašta. Rekao, brate, evo ti koliko imam radionicu. A bio neki mlad doktor, kad sam bio na Banjicu, kad mi je vadio taj neki kinčer, imao sam dugo godina kinčer u koštenu srž, ko igla, bukvalno koja mi držala cijelu butnu kost, nije mogla da zaraste od lamava. I oni trebali to da mi skinu, a ja sam pre toga negdje skočio s nekog zida, preskakao se sa 2 metra, iskočio dole i ona bila prsnula. I oni krenuli da je skidaju, operacija 15 minuta traje, 2 sata i 20 minuta, ne mogu da izvadu, ja polomio. I ja nešto pitam, on kaže, čuti, sad ću ti povećam. Sad ću te uspavati. Čuti, ne pitaj ništa. Ja ga pitam kako rekao, nema neku unutrašnji navod da se to izvuče. Ima bre, kaže, znaš, mene se to smiješno postaje. Glupiram se, čuti, sad čas posle se uspava. Tero na šalu. Tako da bi to nešto, to bi možda i moglo, a drugo ništa ne, šta bi ja mogao da budem, ne sam. Da budem advokat, ne bi nikad, ne znam ni sam, tako neke... Ali dobro, ali to bi možda moglo, to je zanimljivo. Ali samo da budem u salu. Ne, te preglede i to da ja slušam raznorazne ljude da mi se žale, te boli ga, te boli ga. Ne, daj samo mašinu na 100. To bi moglo da bude tako. Top. A za kraj, znači neku poruku za motoraše, ako imaš, ko nemaš, sve okej. Pa gledaj. Već sam te iscrpeo, dosta smo se ispričali. Nisi, kako mogu da pričam ovako do sutra. Snimit ćemo opet. Možda dođeš kad bude Ramazan pa da pričamo do sufura. Može to. Ima tu mnogo priča da se ispriča. Ne znam, svaka trka vi možda imala da se priča po 2-3 sata. To su doživljaji koji ostaju poslije, znaš. Inače, šta bi bilo, ne bi imali što da pričamo. Ja kažem mojem ocu Šućku, rekao, pogledaj šta ima, rekao tu pehara, mi smo rekao tu sigurno rekao na 2-3 stana, kaže, spucali. A šta bi, kaže, imamo viće, ne možete da pričaš. Ovako ostaje, kaže, kad god prođe se sećaš da ti deca, kaže, gledaju se sećaju, da znaju, imamo kasete, imaju snimci, imaju sve. Tako, kaže, da to, ne žalim, kaže, da je trebalo još, da je trebalo još 3 put. Prebaciš negdje neki YouTube. Kaže, da je trebalo još 3 put više, ja bi još 3 put više, kaže, u duši ne bi bilo žao, kaže, da napravimo, kaže, sve, to je ono što ostaje iza tebe. Sve to što si ti drugo uradio, ne znam i sam, ništa. Samo ono što si postigao i što imaš dokumentovano, to je ostalo iza tebe. Top. Neka poruka za mlade, pa ne znam ni sam, šta da poručimo. Ja dok sam bio mlad i mene su govorili, nemoj da se glupiraš, nemoj brzo, nemoj ovo, ja bih rekao, pusti stare Indijance, idemo mi ko mi znamo. I sad ja ko im kažem, čuvajte se, nemojte brzo, nemojte da stavite kacige, oni će da kažu, slušaj Indijance, staro, sluša, i on sad on kad se glupira. I on sad da priča nama, on se glupirao, ali to tako ide godinama. Tako ide godinama. Moj otac mene nešto kaže, nemoj tako i mene je moj pričao, ja vićem, hajde, pusti Bogu ti. Samo ja sam slušan, ja teram po sveme. A sad ja pričam mojoj deci i oni isto. Na jedno uđe, na drugo izađe, hajde zdravo. Naše je da pričamo, njihove da ne slušaju. I to ti je tako. To je Ne, bitno je samo da budu, da se ne trkaju, jer sad više uslovi u saobraćaju su nikakvi. Nema trkanja, nema dokazevanja. Jedna mala greška. Ja sam napravio jednu grešku, nisam se trkao, ali sam se glupirao u grad. Napravio sam grešku koja će me pratiti do kraja života. Znači, nikad mi ta noga više nije bila kao što treba da bude. To je samo izliječi danas za sutra, za preko sutra, za godinu dana, za 2, ali nikad ne budeš kao što si bio. Imaju stvari koje se desuju i nema nazad. I tu je problem. Znači, treba da se čuvamo. To ne može se popraviti. Treba da se čuvamo dok imamo šta se čuvamo. Šta ja sada čuvam kad ja tu, ta mi noga više ne radi dobro. Šta ja da je čuvam? Nema šta mogu da je čuvam kako hoću, ništa. Mogu sam da je čuvam dok je bila normalna, dok je bilo sve. Sad više nema. Znači, treba da se čuvamo, kao što kažu stari, čuvaj zdravlje dok ga imaš. Kad ga nemaš, nemaš šta sačuvaš. Isto ti je tako i sa parama i sa svim. Tako da samo treba da se paze, da voze umereno, da se čuvaju, da nose zaštitnu opremu. To je najbitnije od svega, koliko toliko štiti. Mislim, u mnogo slučajeva, evo, pričao sam vam, znači, od obične ogrebotine može da bude, ne Bože, nešto najgore. Ne, opremu mora... Ljudi ostaju tako invalidi od gluposti, od ništa daleko bilo, znači, isklizaju, nema opremu, nema jaknju, nema ništa. Padne na leđi, nešto stane invalid, ceo život da poslije žali. Tako da, samo da se paze, se čuvaju i Bog bude u pomoć. Hvala ti, brate, puno na vremenu, na svemu ovome. Na što sam isto možda mislio posle. Ili smijemo upalimo neke motore? Možemo, upalit ćemo tog jednog zipa. Ovaj nisam palio 1,5 dana. Nećemo taj. Šta možemo čisto
Čisto da prenesemo još taj... Upalit ćemo neki da možda čuješ zvuk. Može, to ćemo upaliti. To ćemo stavimo za kraj. Hvala ti još jednom na odvojenom vremenu, brate, i na razgovoru. I ljudi, nadam se da ćete da uživate i da vam se svidio ovaj malo duži format, kako se zove, što smo radili sa Almirom i vidjeli se da je ovo samo bukvalno 3% ispričane priče od svega. Sljedeći put ćemo da pravimo nešto o tuningu skutera i o tome, pa će to biti zanimljivo o ovoj mlađoj populaciji. To. A možda i da nastavimo ovu priču, ako se bude svidjelo, pišite i do sljedećeg druženja. Pozdravlja vas brat Ramiz i brat Almir. Sve najbolje. Ćao ljudi. Pa ljudi, zamolio sam Almira zato što sam imao želju bar jedan motor trkački, ako je moguće da se upali, i on je dao dozvolu da upalimo Piaggio Zip 70 kubika koji je vozio ove godine i prethodne ove 3 što je osvojio zlatnu kacigu na trkama, tako da ajde da upalimo taj motor i da vidite kako radi jedna trkačka mašina. Malo smo već ga zagrejali, napravili smo ovdje dim, ali ajde da ga upalimo da vidite kako se ovo čuje. S ove strane, kontakt je već dat. Uspeo sam iz treća sreća. Čekaj sad da pređem. S ove strane, da vidite kako se to čuje. Meni je ovaj zvuk, samo nebitan sam ja ovdje, čujete zvuk. To je to. Dosta za danas. Hvala što ste gledali ljudi klip i hvala vam puno što pratite kanal Moto Dnevnik. Pozdravljam vas. Ćao.